Ja sam, kao što znate, rodila jedno dete 1985. godine, sina, a onda sam rodila blizance 1989. godine. Znači, 4 godine razlika između njih. I rodila sam oba deteta, u stvari obe trudnoće, sva 3 deteta u bolnici u Kruševcu. Da vam kažem iskreno, u to vreme kada sam ja bila trudna i sa prvim i sa drugim detetom, o tome se javno pričalo. Mislim, javno, među ljudima, među ženama, da postoji ta krađa dece, da deca umiru, da deca nestaju, tako. Mislim, o tome se pričalo, nema šta. I tada. Međutim, iskreno da vam kažem, mnogo teško čovek, meni je bilo teško da poverujem u tu cijelu priču, zbog toga što prosto, da li neko može da veruje da postoji osoba koja će od jedne jadne majke, koja je 9 meseci dete nosila u stomaku, da neko uzme dete čim se ona porodi. Pa znate šta, moj mozak to ni dan danas i niti to može da prihvati, niti je tada mogo, bila sam jako mlada, jel? Mislim, da poverujem. Moju trudnoću je vodio čovek, sve vreme drugu trudnoću vam govorim, sa blizancima, čovek koji je bio veoma poznat u Kruševcu kao ginekolog, veoma poznati ginekolog, i čovek za koga su pričali da je on uzimao bebe, prodavao bebe i tako. Ali vodi mi je celu trudnoću, pazite, sa blizancima. I sada, on mi je dao broj telefona da kada treba da se porodim, da pozovem ga da obavezno bude prisutan kada se budem porađala, da će da mi pomogne. Znači, celu trudnoću sa blizancima mi je vodio. Da mi je Bog samo pomogao da ispasio moju decu, da mi ne uzmu. Jer, pazite, prvo dete mi je umrlo kasnije, posle 3 godine, sa 7 godina prvo dete, i da su mi još jedno uzeli, mislim, šta bi moj život bio, na šta bi ličio moj život danas. Ali, da se vratim na temu. I znači, doktor, taj ginekolog poznati u Kruševcu, mi je dao broj telefona da ja njega pozovem bilo koje doba dana, da li je noć, da li je dan, da on mene porodi. I desilo se da je u 2 sata noću meni pukla voda dok sam spavala. Znači, pukla mi je plodova voda, vodenjak, i ja sam otišla u bolnicu. Međutim, umeđu vremenu, ja sam njega zvala, ja sam njemu poslala poruke, zvala više puta, i on se nije javljao. Da bih ja shvatila da je on tada bio u Beogradu, nije očekivao. Ja sam se porodila, samo 5-6 dana sam ušla u 9. mesec, a termin mi je bio, jel, za 1 mesec dana, tako da mu nije palo na pamet da ću ja tako brzo da se porodim, jel? Znači, on se uopšte nije javljao, jer on nije bio uopšte u Kruševcu, bio je u Beogradu u to vreme. I ja sam otišla u bolnicu i sada sam ja bila strašno razočarana zašto ga moj doktor koji vodi cijelu moju trudnoću, jel, nije tu da me porodi. I tako, kada je bilo negdje oko 11:30 u toku dana, ja sam otišla, znači, u bolnicu posle 2 ujutru, znači otišla sam možda 3-4, i oko 11:30 već su me porodili sa jednim detetom i sa drugim detetom, 5 minuta je bila razlika. I sada, prvo dete sam rodila Milana, sina, koji je bio težak 2 kg i 400 grama. Maja je bila teška 1950 grama. I sada, sa 3-4, mnogo je to velika razlika, i 50 grama ispod 2 kg, razumete? I sada, posle 3-4 dana, meni su Milana počeli da donose kod mene, da sisa, a Maju nisu uopšte, ona je bila sve vreme, nije bila u inkubatoru, ali je bila tamo gde je posebna nega, pa su je nešto hranili na kaščicu, pa ona nešto nije uopšte dodavala težinu, i to je trajalo tako nekoliko dana, možda 10 dana sam ja bila u bolnici sa Milanom i sa Majom, sa oboje. Međutim, Maju uopšte nisam videla, samo kroz prozor, jer je bila jako mršava, mala, ispod 2 kg. I oni su strašno bili razočarani kako ona nikako ne dodaje na težinu, ali mi nikad nisu donosili, davali. I molim vas, šta oni urade? Oni mene i Milana puste kući, a Maju ostave u bolnicu da ona doda. Pa kad ona doda, oni će nju da me pozovu da uzmem. Međutim, dani su prolazili i apsolutno ona kao nikako nije dodavala na težini. Dobar dan, poštovani gledalci. Dobar dan. Evo nas u još jednoj emisiji Posle ručka.
Kao što ste mogli da vidite na samom početku, imali smo jedan prilog koji govori o tome o čemu ćemo mi danas zapravo da govorimo, a to je slučaj otetih beba, da li je to tuga, kao što znamo da jeste, ili je to i biznis između ostalog, a ono što smo mogli da vidimo malo pre jeste jedan slučaj koji nismo pogledali do kraja, ali svakako slučaj žene koja je imala situaciju, dakle, da umalo bude u stanju onome kome su mnogi danas, a to je da su joj deca, dakle, njena deca su ipak sa njom. Dakle, zahvaljujući jednom pedijatru koji joj je pomogao, ona živi sa svojim blizancima i dalje. Ali nisu svi slučajevi takvi, nažalost, i Happy Televizija je dosta pričala o tome i danas ćemo također da pričamo o tome. Moj kolega Đorđe će da predstavi naše današnje goste. Ja bih vam danas predstavio goste na ovu temu koja je prilično teška, mučna, ali moramo nešto da izađemo pametniji i pametniji iz ovoga. Gospođa Kristina Pavlović, advokat sa moje leve strane. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Hvala na pozivu. Čuli smo ovaj ispovest ove žene. Ja bih vas pitao šta mislite o ome? Ja nisam shvatio da li je to utvrđena namera krađe ili je to samo sumnja bila? Pa ja, pošto nismo saslušali prilog, nažalost, do kraja, jer očigledno traje, gospođa je počela da priča o događajima još iz trudnoće, o saznanjima, o strahovima, ali evo, koliko sam ja razumela iz uvoda, njena deca su sa njom. Tako. Verovatno je bio neki događaj koji je njoj ukazao na to da je ona potencijalno bila ciljana da bude žrtva i da njena deca budu oduzeta, ali pošto nismo sve saslušali, ne mogu da procenim, ali pošto su deca, s obzirom da su deca sa njom, ona je imala sreće i verovatno je bila samo namera. Gospodin Blažo Marković, sindikat policije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam što ste me pozvali u ovakoj teškoj temi, kao što ste sami najavili. Samo da najavim i druge goste. Gospodin Mlađan Radjevojević, prvi rešen slučaj nestalih beba. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobar. I gospodin Radiša Pavlović, član obe vladine komisije za nestale bebe i udruženje za istinu i pravdu o bebama. Dobrodošli. E sad, gospodine Mlađane, vi ste prvi rešen slučaj nestalih beba. Vi nama ispričali malo tu priču, kako je to izgledalo, kako ste došli do toga da ipak to nisu vaši biološki roditelji, ti koji su vas odgajili. Pa ja sam usvojen. Saznao sam u 7. i 8. razredu sam usvojen. U 7. razredu? Da, 7. i 8. Da su mi rekli. Moja žena je podegla pitanje to. Pošto imam dece, da sam imao troje, sad imam petar dece. I moja žena podegla pitanje da vidimo ko su mi roditelji. Ona je pozvala Radišu Pavlovića jednom, koji nisam znao, ja pa ga pozvala drugi put kad sam bio tu. I nisam znao je na Facebooku. I ona mi je rekao, dođite odmah u Kruševac, pošto sam ja rođen u Kruševac. Mi smo, trebali smo dođemo u Panjenje, ako mi je rekao, to je bilo petak, kaže, može dođite odmah. Rekao, može. Ja bih da se umješam, a što, razlog, što si pozvali, niste mogli tamo šta da uradite? Kad ste otišli ti i supruga, samo to, taj... A, otišli smo u matičnu službu i u bolnicu, nisu nam ništa dali neki papiri za ništa. Dakle, vi ste hteli da saznate ko su vaši roditelji, je li tako? S obzirom da to da vam je majka uvek govorila, ne uvek, nego od 7. razreda, dakle, da ste usvojeni. Da. Ali koliko smo shvatili, da li je vaša majka znala kako je došla do vas? Kako je uopšte ta priča? Ona je išla regularno preko Centra socijalni rad Aleksinca. Na koju majku mislite, što ga usvojila ili žena koja ga rodila? Pa pričamo o majici. O obe majke. Mlađo trenutno ima dve majke. To ćemo da objasnimo posle. Ali dobro, Mlađo, da li biste nam ispričali kako je to izgledalo prosto? Pa tu je tužno bilo. U kratkom crtama. Pošli smo Kruševac, Aleksinac. Dokumentaciju nismo dobili nigde, znači u jednu državnu ustanu, niti socijalno, niti matična, ništa, ništa. Kada Radiša došao u Kruševac, mi smo tišli pravu matičnu službu, tu smo skupili papire i počeli istragu. U Aleksincu, u Centralni socijalni rad, papire nisu mi ništa dali. Rekli su mi da je mi majka Romkija Cijenka i da me rodila maletica. Da, ali kako nemaju papire? Nisu imali, dosije nije bio ni jedan.
Da li ste tu već nešto posumnjali? Pa jesam. Znači već vam je tad bilo jasno da nešto nije u redu čim nemaju papira? Da. I kako ste dalje? Šta ste dalje radili? Pa to je, istraga traja 3,5 godine. Znači nije malo, 3,5 godine smo tragali baš non stop. Niste baš bili uporni? Da, jesam. Ali ni u jednom momentu niste posumnjali... Pretpostavljam da je Radiša to pomagao dosta. Da, on najviše, Radiša i Milanka. E sad da vas pitam samo, s obzirom na to da ste mislili da ste usvojeni, da ste tragali za vašim roditeljem, majkom, ocem, pretpostavljam da ste negde mislili da ste bili odbačeni, da vas nisu želeli, ili tako? Jeste to mislili? Da. Znači, ni u jednom momentu vi niste pomislili da je vas neko možda otrgao iz ruku vaše majke, ili tako? Da, na početku da. E, posle kad smo otišli damo, kada radiš iz vuku papire, pisali da je majka Snežana Vilić, koja žena ne postoji. Znači, ne postoji. Ni rođenih, ni mrtvih. E, posle smo pošli da tragamo non stop. Ako mogu da mu pomognem, da zbog gledalca da ne bi bili zbunjeni, tačno je ovo mlađo otišao sam i naša namjera je bila u radu sa svim roditeljima koji su prijavili osnovnu sumnju za otmicu bebe na i po rođenju, jeste bio ovaj način rada, pošalješ prvo njega, znači ono ima sva zakonska prava, tu se slažemo, Kristina, znači sva zakonska prava, kad vidiš gde pojedinci u institucijama prave otpor, onda tu je nešto sumnjivo, automatski se pojavljuje sumnjivo. To je se desilo i u matičnoj službi, oni su znali da je on usvojen i znali su da tu nisu čisti papir. I mi smo tada, kad smo mi došli, insistirali kao član prve državne komisije, ja znam, pre mnogo iz ovog studija popljuvana ta i prva i druga državna komisija. Ja u emisiji Posle ručka nisam gostovao 4 pune godine i peta. Na 4 pune godine, nažalost, pojedinci nisu prepoznali ovaj naš rad, iako smo imali podršku sa vrha nivoa vlasti, ali duboka država je uvek pravila probleme. Možete vi menjati vlast koliko god. A kažete mi kako komisija funkcionira? Sačekajte, samo ako smo počeli mlađim, ja ću doći do komisije. Moramo prvo. Molim vas, ja želim. I onda mi pošaljamo mlađu sa tom dokumentacijom, kad smo izvukli tu prve matične spise iz matične službe, trag vodi u Aleksinac, da se javi Centru za socijalni rad u Aleksincu, odlazi tamo, naravno dobija rampu. Pokazuje mu neku svesku pisanu Špartanu, mlađu ispravi me, ti si pored mene. Znači, dobija svesku gde mu pokazuje da ga je rodila olovkom, i to običnom olovkom upisano, rodila ga učenica srednje škole medicinske u Kruševcu. Onda druga verzija... A da li postoji ta žena? Ne postoji, sad samo pratite i sve ćete razumeti. Komplikovano je malo. Odlazi dalje, sa rodbinom stupa u kontakt, ja ga usmeravam, pita, ipak ti je stric bio visoki pozicionirani funkcioner državne bezbednosti i policije u samom gradu Aleksincu. Njegovi otac i majka koji su ga usvojili su legitimno i regularno bili na listi čekanja za dete. Naša rekonstrukcija kod njega je da su je brat, da je on živ, taj otac koji ga usvojio, mi bi lako to sa njim rešili, tu misteriju. Najverovatnije otišao kod brata koji je veliki bio budža i pitao zašto meni nema deteta 2 godine, to je seoska porodica koja je donet mlađo. I to je iz panike, mlađo je donet inače u tu porodicu u bolničkom Čaršovu i same bolnici iz Kruševca. To svedočenje najbolje potvrđuje njegova sada majka na papiru, Vera Radivojević, koja je gostovala i po nacionalnim medijima. Odmah predat Veri? Odmah je predat i još Vera je pitana, ako ti se ne sviđa, možeš da ga zameniš. To je svedočenje Verina i u zvaničnim postupcima. Oni su tražili da usvoje bebu. Da, bili regularno. E sada, kad smo mi... Čekaj, a kako oni nisu znali da treba da dođu u centar za socijalni rad? I svi su oni su obavili. Sad te godine, to je 81. godine, shvatite vi, to je tvrdo komunističko vreme. Neka pravila i ipak se tu nešto gledalo. Uvek je to moglo preko veze u tom periodu. Ako si član partije, ti si mogo sve. I naravno da je taj njegov otac to odradio, najverovatnije, to je naša rekonstrukcija kompletna posle toga. I otišao je i mlađe donet u porodicu. Ali ono što je interesantno, prilikom istrage, kad smo mi prikupili kompletne dokaze, odlazimo u centar mi, kad smo mu saopštili to, mi ga podučavamo telefonom da traži dosije svoj. Svaki centar za socijalni rad... Je ta porodica imala još neku decu? Ne. Slušajte. Iz porodice koje je otet, ima još 2. On je najmlađi. U porodici da je usvojen, nema. Nema, nije. Oni nisu mogli da imaju deca. Oni su bili regularno na listi čekanja seljaci. Nisu radile pare, nije radilo ništa. To bi se možda danas zvalo trgovina uticajem. Da je živ stric, da je iskoristio uticaj. Naša rekonstrukcija, tada je bio izvesni direktor Momčilović u Aleksincu, okrenuo ga telefonom.
pozvao ga, e, kad će mom bratu dete, oni u panici u brzini su javili jedni drugima. Inače, slučajno znam da je jako teško usvojiti bebe. Tako je, a to ćemo doći posle u drugom delu. Samo da završimo mlađu, ako bi ste dozvolili. I odlazimo mi u centar. Pošto je mlađa dobio rampu u Centru za socijalni rad u Aleksincu, usmenim odlazimo mi, ja tada prva na državna vladina komisija, da nije osnovana, nikad ne bi bio rešen ovaj slučaj, znači nikada. I kad sam ja pričao na medijima, mene su pljuvali razno razni ljudi iz razno raznih struktura, da smo otvoreno rekli da se zahvaljujemo državnom vrhu tada, što je uopšte preotvorio aferu. Ova bebi afera je zatvorena 2007. godine za vreme režima Borisa Tadića, da se samo zna, znači za javnost. Tada i službe su učestvovale u tome, kompletne. I sad kad smo vidjeli u oči prošlih i ovih izbora, ja u izbori ulazio nisam, niti naši roditelji nigde nisu aktivno učestvovali, oni koji traže istinu svoju živu decu. Kad sam ja vidio Milana Pašanskog na listi jednoj, neke gospođe Ane Peć, koja je ovdje iz nedelje u nedelju gostovala, ali nije htjela javnosti da objasni šta će četvrti na listi za prošle izbore Milan Pašanski, savjetnik, specijalni savjetnik kod Saše Vukadinovića. Samo dozvoli. Ne bi ja pričao Ani, ni o Peri, ni o Eri, pošto ja pričam o listi, dozvolite. A možemo li kasnije o tom delu? Hoću, samo povezujem službe. Povezujem službe, zatvaranje afere i preotvaranje. Povezujem kompletno pljuvanje. Trebalo izdržati pljuvanje sa svih strana. Kad smo mi preotvorili aferu, umjesto da svi mediji, ova kuća je bila otvorena, možda u ovoj emisiji nije bilo mjesta za nas. Zato što je favorizovana bila. Ne, za nas nije. Samo da se tu razumemo. Prvi put smo mi posle 4 godine ovdje. Ja samo, to sam samo uporedio. Prvi put hvala i urednicima, hvala vama do neba. Mi smo molili tada. Mi smo ovdje najžešće kao članovi državne komisije pljuvani iz ovog studija. I ovo je idealna prilika. Sada ćemo vidjeti da pokažemo drugačije svetlo. Naravno, ja se zato zahvaljujem. Nije važno zbog jednog pojedinca ili dva pojedinca. Ovo je jedna kuća koja je od početka pomagala dolazak do istine, dolazak do pravde. I mi smo bili strpljivi. Ja ovdje premnogo prijatelja imam. Znači, premnogo. Ja nisam bio taj, ali smo doživljavali stvarno traume. Ali nećemo na taj deo. Ja vas molim, samo završim mlađu. Što sam povezao službe? Kad sam vidio tamo četvrtog na listi bivšeg specijalnog savjetnika Saše Vukadinovića, direktora BIA, ne pričamo o imenima. Jeste, samo ćemo... To je Milan Pašanski. Ljudi, ako neko ide i kaže nama da smo ti i po društvenim mrežama šire se propaganda, da smo mi ovdje ubačeni od strane vrha države, to hoću da se opravda. Da nas vrh države ubacio da mi zatvaramo bebi aferu i da zataškavamo. Ne, mi ju otvaramo, gospodine. A mi jedini rešili, to je poentiranje, to sam htio da kažem. Mi jedini rešili prvi slučaj. I prvi put se dešava da ovaj slučaj u ovoj emisiji dobije na značaju. Ja bih pitao, gospodine Mlađu, kako ste se vi osjećali kad ste prvi put videli svoje biološke roditelje? Srećno. Jeste bili u šoku, jeste mogli da dišati. Ali dok ne dođemo do toga, izvinjavam se, moramo ipak jedan sled. 17 analiza je rađena u mladim slučaju. Mi smo započeli istragu. Mi 2019. 24. decembra, evo, pre tačno 4 godine, predajemo u Kruševcu uz podršku svih medija, tada i vi ste prenosili to. Čekajte, on i dalje nije znao da je ukraden. Ne, na početku nije. I mi dobijamo dokaze. Kada vi saznajete da vi niste usvojeni, nego da ste ukradeni? 2019. ja vam uporno pričam. Znači, sve ukupno, kad smo prikupili sve dokaze iz matične službe, iz Centra za socijalni rad, mi odlazimo tamo, tražimo njegov dosije u Aleksincu. Oni kažu, nema. Nestao mlađin dosije i uz mlađin dosije još 28 dosijeja. I mi na licu mjesta ih natjeramo. To je zavera. Sačekajte. Mi smo vas također pripremili i za prilog da pustimo upravo ti 28. E, sada, to je vezano za njegov slučaj. On je u njegovom prisustvu. Ja odmah tražim da on piše zahtev da odmah direktor centra kao odgovorno lice izda uverenje. Gospodine Radiša, imamo nekog na vezi pa ćemo nastaviti posle. Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan. Sve vas u studiji pozdravljam puno i želim vam sve najbolje. Hvala. I ukradeni majkama bebe, neka 100 budu uporni i neka traže. Ja sad vama da ispričam moju priču. Ja imam 3 dece. 3. dete kad sam se porodila u Senti, 3. dan oni su meni rekli da dete ima ubrzanu žuticu, da mora dete pod hitno da ide za Novi Sad. A ja mogu da idem kući. A ja sam pre toga se žena porodila i bebu su je ukrali. Ja sam već znala. I ja nisam tela. Ja kažem njemu šoferu, reko ja ne idem kući, ja idem sa mojim detetom za Novi Sad.
I ako treba da se menja krv, ona ima krvnu grupu mog supruga i on će njoj dati. I ja sam otišla u Novi Sad i mene pitaju tamo kad sam se porodila 27. aprila 82. godine. Kaže, pa ovdje piše, kaže, u toku 24 sata. Rekao, ne, ja bi sutri dan trebalo kući da idem. Međutim, oni su to tako uveli tamo i nije bitno. Mene su stavili na četvrti sprat, a beba je na drugi sprat. I ja nisam smela da idem gore, nego sam ja 10 dana, detetu su prikopčali te infuzije plavo svetlo, ja sam nju dojila non stop i sedila 10 dana na stolici da bi ja dete sačuvala. Jer inače bi mi dete ukrali, jer ja znamo te komšinice da su je ukrali dete. I isterali iz ambulante te bolnice. I ona nije tela da traži dalje. Ja moje dete ne dam i ja sam nju sačuvala. I ja sam dete 10 dana na stolici presedila u jedan mali metar i po sa metar. A dete je ono boksić, krevetac i te aparate i ništa više. Znači, to je bilo sve. Da li je bilo pokušaja krađe ili možda malo straha majčinskog, opravdanog straha majke? Majke spavale u krevetcima sa bebama. E, do toga je došlo. I dete se ugušilo jedno odmah do mene u inkubatoru, velika beba. One ne obraćaju pažnju dok te sestre, ništa ne. Samo ti ujutru daju pelenke i to ti je sve. Ja sam i prala, i dete prepovijala, i sve, i dojila. Inače, da sam ja ostala kući, vi ste definitivno uradili 100% majčinsku dužnost. I čestitam vam. Da, i sačuvali ste vaše dete. I sačuvali ste. Hvala vam na ovom javljanju. To je, naravno, savjet za majke. Ali prosto danas je malo i drugačije vreme, hvala Bogu, gde ne moramo možda toliko da strepimo i hvala Bogu što je tako. Ja bih samo da, mlađi, izvinjavam se, pozabavit ćemo se svim aspektima ove teme, ali želela bih, mlađo, vi da nam kažete, znači taj sled, izvinite sad, Radiša, prosto bih da mlađa to ispriča, taj moment, dakle, kada vi saznajete, znači sva ta papirologija kad je izašla, kad vi saznajete, ja nisam usvojen, ja sam ukraden. Otet. Možete da nam to ispričati? Pa mogu. Pa ovako, ja sam sumnio da, pošto sam u centru rekli da mi je rodila letnica i ciganka, Romkinja, ja sam to sumnio. Kada smo radili DNK, radili smo 17 DNK, u koji nigde nisam. Nigde nije bilo pravo. Jedno vreme sam teo da odustanem. Radi više, nema odustanjenja, idemo do kraja. Znači, nikako odustanjenja nema. Do kraja idemo. Jer smo našli papiri da si otet. Znači, neko mora da te rodi. I išli smo tako, išli i oni išli bez mene i pronašli smo. A kako ste i pronašli to? Radiš i Milanka su me odveli. Nemoći mlađe da vam odgovorim na to pitanje. Neka, ali želim da on ispriča. Dobro, zbog gledalca ostaje nedorečeno. Ne, ne, da on neka ispriča, ali kako 17? Vi ćete nam radiš proceduru, a da vidimo od mlađe da čujemo autentični osjećaj kada on saznaje i da čujemo nešto u toj borbi. 17 postupaka analize DNK je vremenski i zahtevno. Drugo, svaki put dođe neka druga žena za koju pomislite da li je to majka, koja isto pomisli da li si ti moje dete koje mi je oduzeto. Kako je to bilo? Kad dođete u taj hodnik pred tu laboratoriju pa vidite tu neku žensku osobu. Nije tako rađen dete. Nije tako rađen. Nego nisu se sretali. Imamo specifične metode. Upravo, ja želim da vas upoznam. Izgleda da vi ne poznajete ovu temu uz dužno poštovanje. Ja vas molim da me pažljivo saslušate. Zato smo rekli da ćete nam objasniti proceduru. Pa ali pustite me da vam objasnim. Jer ako vi uskačete tako i vraćate priču na kraj, priča ima hronologiju. Dakle, kod mlađe, kad smo vidjeli sve to, mi smo seli i napisali jednu krivičnu prijavu sa vašim kolegama, sa jednom timom advokata, i ja smo i on potpisali. Ja tada je potpisao kao član prve te državne vladine komisije i on kao oštećeni koji je otet. I podneto je protiv zaposlenih u opštoj bolnici u Kruševcu, u Centru za socijalni rad, u matičnoj službi, u državnoj bezbednosti, u policiji i u Centru za socijalni rad u Aleksincu. Sa kompletnim dokazima, 67 strana dokaza je uz tu krivičnu prijavu podneto u tužilaštvu u Kruševcu 24. decembra 2019. godine. Kao što smo pretpostavili, tužioci nisu mrdnuli prstom, vaše kolege.
Mi smo morali da nastavimo ovo istragu. Gospođa advokat nije tužio. Nisu, ne kažem, vaše podržavam, kolege tužioci. Podržavam da su negde upravo, mi smo naravno morali da nastavimo, to je ovo što vam mlađa priča, i on je pokušavao, pa i pred kraj kad smo došli do majke, i taj deo će da vam ispričamo, mlađa je rekao, ako ne bude do, kaži sad to, ako kaži ti, to ja i ti bi trebalo kažem. Ja dostajem. Ja sam ga molio i preklinjao. Znate, kad se neko vezuje za nekoga, on je, za njega se vezivale mnoge porodice u tom periodu, dok čekaju tu DNK analizu. Znači, nismo mi radili ovako kao što radi institucije DNK analizu. Da smo tako radili, nikad je ne bi ni uradili. Ja znam što. Jer imamo primjer gdje smo uhvatili jednu laboratoriju u montaži. Uz dužno poštovanje. Direktno smo mi uhvatili. Neću o kojoj laboratoriji reč. Ovo je mnogo osjetljiva i opasna tema. Ljudi, radi se o otmici dece na rođenju. I šta smo radili? Čekajući mi da tužilaštvo povuče neki potez, mi smo tragali i pored svih tih DNK analiza javi se nama žena. Meni i Milanki se javi žena koja kaže da dođemo do nje, da je pogodilo se taj datum i ona rodila jedno muško dete, pošto smo mi to preko medije, u vašoj medijskoj kući smo pozivali x puta, u jutarnjim programima sam ja najčešće gostovao. I javi se žena i mi odemo ja i Milanka kod nje, porazgovaramo sa njom, ona nam ispriča, ali mi nije delovala kao njegova majka. I kad smo mi pitali, pošto mi jedino naše udruženje radi tim načinom, mi želimo sa roditeljima da idemo u institucije, nećemo da idemo sami, da im pravimo tu pravnu praksu, jer to je prvo njihovo pravo, drugo, ogromne manipulacije se dešavaju u ovoj temi iza leđa, i da ne bismo nosili taj teret, i mi je ponudimo da ode, pošto je ona bila i krhkog zdravlja, vidjeli ste kasnije možda imati na netu, i nije imala nekih mogućnosti, idem da dođemo za 10 dana. Nismo hteli odmah da seče. Aj priča suklapa da se malo slegne. Kad smo mi analizirali posljedno 20 dana, mjesec dana, ja sam pozvao mlađu i rekao, mlađo, polazi, idemo kod žene, izgleda da ti je majka. Mm-hmm. Izgleda, mi smo nešto drugo. Je, mlađa, da li ste vi vidjeli, je to bio šok nekako. Da li ste vidjeli neku sličnost? Tada ne. Ja sam imao osjećaj, evo da je Milanka u studiju, ona bi rekla, ja sam sa njom kladio kad smo pošli iz Kragujevca, sigurno ga je Milica rodila, znači 100%, to ne može da umanje. Drugo sam ja nešto zaključivo, ja beležim kad razgovaram sa ljudima i vodim beleške. I onda kad mi je žena ispričala te detalje kako je doktorka isterala iz bolnice tu noć, i tako dalje, sve mi se uklopilo. U stvari, posle dan je Milica izbačena iz bolnice. I ja zovnem mlađu, mlađo idemo, mlađo, sad pričaj ti dalje. Ja bih voleo da unosim dinamiku, da on priča dalje. Ne, hoću samo da navijem. Može. Mlađo, ajde, molim. Milanka Radić nam je pozvao i kaže, mlađo, idemo, rekao, gdje idemo, kaže, naš ti majku. Rekao, ne vera. A da ne pričaš nikom? Da ne pričaš nikom, kaže, nemoj, kaže nikom. Ni kućanima. Pođim se, kaže, sam. Pođim ja s njih. Ovdje smo tamo ispred. Ostali smo kola ispred glavnog puta, oni su malo... Preseli smo u kola, pošto je to selo, da ne bi seljaci posumnjali, ja sam imao sa KG tablama, da idemo sa njegovim mala, jer se na 17 km od njega živi majka. Otišli smo tamo, parkirali smo se i izlazimo, izlazi žena, ulazi Milanka Radiša i ja iza njih. On ide za nama. I ja idem zadnji. I on će, uđi Miću. Ono nisam Mićo, ja sam daći. E sad tu, uđi Mićo. Ajde, samo pustite, pustite, molim vas. Ja znam da vi ste sad uzbuđeni i to je apsolutno i s pravom. Jeste zaista, to je vaše čedo, eto da kažem. Ali, eto, želim da vas... Uđi Mićo, ako nisam Mićo. Ušli smo unutra, u kuću sjeli smo. Čeli smo da pričamo, pili smo kafu. I poslije počeo Radiš da priča s njima. Kad je ušao... Ali kad ste ih pogledali, da li ste imali neki osjećaj ili niste ništa prosto mogli da osjetiti? Mlađa nije ništa. Otac vam je isto bio prisutan? Ne. Otac je došao kasnije. Zato što sam ja na snimku vidjela, vi jako puno ličite. Jabuka jabuci. Jeste. Pa znate što, na taj detalj, mi smo ušli seli i sada mi smo započeli razgovor s njegovom biološkom majkom Milicom. I Milanka mene kaže nije. Ja kažem, kladimo se i jeste. Kako je majka reagovala kad ga je vidjela? Slušajte, prvi put nije, zbunjena je bila. Ona je pobelela sva bila, stajala je za stolom, kao da vidi duha. Ona vidi sada da nije to Mića, stariji njegov brat, njen prvi sin. A koliko ličite na Miću? Pa, kao jabuka. A gledajte sad ovo. Zamislite. Kad je ušao njegov otac,
posle 5 minuta prvi razgovor sa Milicom, da je tada bio prisutan. Samo da izvijete, samo tačno kažemo, Milica je biološka majka. Biološka majka. Znači, moramo da navedemo da bi gledalci prosto znali. Znači, kako se kad govorite Milica i tako dalje, znači tačno da znamo. Govorimo imena kao da znaju svi gledalci. Ok, kad je ušao moj imenjak Radiša Milojević, moj je biološki otac, kad je ušao on, onda Milanka je skočila meni za ruku, sedeli smo na kauču tu, a u, kaže, ovo, to je to. Jer mi smo šta radili? Mi smo imali program po društvenim mrežama koji stari određena lica. Obacivali smo mlađinu sliku da vidimo kako bi izgledao, da bi smo videli slične ljude, radili DNK analizu, svašta mi radimo, da samo da se razumemo. To je jedan ozbiljan rad bio. Ma ogroman rad, da vam pričam. I onda to smo radili, mi smo 4 godine, besplatno mlađu, je li tako bilo, 4 godine, dok su nas napadali, apsolutno besplatno, o svom trošku pomagali roditeljima po Srbiji. To nije normalno što smo mi radili. I dolazi tu, pošto vidimo da je Milica šokirana. Mlađa sedi, mlađa zbunjeni. Pošto Radiša, možemo li da poentiramo priču, pošto imamo još gosti ovde, nisu još ništa rekli. Pa nije, tad smo tražili Milice da DNK. Znači, Milice, preskačemo ono što smo pričali, tvoje zahteve, idemo, skraćemo, ovde je sad 99%, ovo je taj tvoj sin koji si mi nam pričala, možeš li da daš uzor ako nas se sva trese, korona je tada bila, pa se ona plaši, čak je vadim iz tašne one briseve, i Milanka joj kaže, ajde Milice, pljuni na tacnu. I sa tacne smo mi okrenuli onaj bris, uzeli uzorak i čekali DNK analizu. Među vremenom smo upoznali njegovu biološku sestru, znali smo, znači upoznali smo sestru. Radiša, to ćemo da nastavimo. Gospodine Blažo, čuli ste ovo, kako čujemo, to je krađa, zavera, komplot, šta god je, nije nešto dobro. Kažu, stari Grci, istina je negde u dubini. A ja, slušajući izlaganje u ovom slučaju gospodina i Mlađana, njega sam slabo čuo. Ne, ja nisam došao ovde da bi branio nešto što je urađeno. Ja samo želim da ovi ljudi, gosti, ljudi, gledalci koji nas posmatraju u ovom trenutku, koja je vrlo, vrlo tema škakljiva, da dođe i da se zna prava istina. Vi ćete ti doći nama reći. Ja sam čovek koji volim da istinu pričam i baratam. Zato sam se počeo baviti politikom. Iskreno. Mene interesuje samo da mi vi odgovorite. Šta to znači reći pljuvanje i budža? Vi ste rekli da je budža i pljuvanje. Neko vas je pljuvao po medijima. Samo to. Je to kritikovanje? Mislite, mene govorite? Da, vas. Ne, ne. Vi ste pljuvani bili i poslove tome samo. Samo kratko. Da li je to kritikovanje, pljuvanje ili... Blažo. Vi odlično znate, znaju gledalci svi šta znači reč pljuvanje. Nije to klasično pljuvačku. Nego ako sistemom zamene teza napadate druge za ono što vi radite... Je to kritikovanje? Samo to da ne bi sada... Nije to kritika. Ne. To je pokušaj... Pokušaj seče istraga koju smo započeli sa vrhom vaše policije, znači vi pripadate njima, ja sam... Ja više ne pripadam. Sačekajte, možda sad ne pripadate. 2007. Ja mogu samo da pohvalim taj deo i taj rad. Odlično, samo da vam kažem jedno stvarno. Rekli ste oko Tadića. Tad nije, veze nema Tadić s time, ministar je bio unutrašnji poslov Ivica Dačić, koga ja odlično znam. Dobro. Znači, to moramo da znamo. Ne radi se o Tadiću, radi se o policiji. Nije 2008. Bio ministar policije Dačić. Dobro, izvinite, ajde samo da ne utvrđujemo kada ste se to... 2006. i 2007. godine je zatvarana Vebi afera. Zatvarale su je službe bezbednosti, samo da budemo načisto. Ne, 2007. ja sam vas upisivao ovde, ministar je bio Ivica Dačić. 2006. i 2007. 2008. sam ja napravio najveći štrajk gde je Ivica Dačić bio moj direktor Veljović. Znam ja to sve. Molim vas. Dobro. Blažo, a to vaše pitanje što se odnosi... To je samo što sam ja želeo to da znamo, da razračunavamo, eto, na neku malu retoriku. Želim sada konkretno, izvinjavam se, neću sada, sad ćemo da se vratimo na temu. Dobro. Ja bih postavljao pitanje onome, ne da ja postavljam pitanje ovdje kao voditelj, mene zanima da bi ja došao do ipak neke stvari koje... Prvo da vas pitam, vaša biološka majka Milica, da li je ona živa? Jes. Dobro. Mene zanima, da li ste vi, kao sin njen, biološki sin, pitali da li si ti mene ostavila u porodilištu ili si majko
nešto ti je rečeno. Ovde bi meni vrlo bilo interesantno da vaša majka dođe ovde ili da se napravi neki snimak da bi konkretno znali. Jer ovde piše... Postoji dosta snimaka. Samo moment. Postoji dosta snimaka. Postoji, ovako piše ovde. Čija je biološka majka pozvana iz policije, to je u redu. Da je ona, da je majka ostavila u porodilištu vas. To je poenta priče. Ja sad vama postavljam pitanje. Da li ste vi to postavili njoj pitanje? Možda da se desi da niste. Jednostavno od uzbuđenja. Ja vas potpuno razumem. Vi ste, niste voditelj, ali ste odličan policajac. Ja se toga recimo ne bih setio pitanje. Pa ja ne, ja vidite, nemojte vi davati, ja postavljam njemu pitanje. Što se tiče toga svega, nemojte... Dobro, možemo da čujemo odgovor. Evo, da li mlađe imate neki odgovor, vi ili ćete koji radiš? Ja sam ovde da bi ja mogo da donesem. Pazite, znate vi šta znači ovo? Ovo je za mene jedno divno, ne znam šta da vam objasnim. Znaći svoju majku. Znate vi koliko dece nisu našli svoju biološku majku? Samo pod otkrijem da je majka ostavila u porodilištu tete. Ali da li te majke smogle snage i da kažu da, ja sam ostavila u porodilištu tete? Ali njegova majka njega nije ostavila. Molim vas, Blažo, njegovoj majci je ukradena beba. Ne, ne, recite vi meni. Nemoj da spinujete priču i da vređate. Slušajte, prvo treba da se upoznate sa činjenicama. Vi ste policajac, kažete. Molim vas, ovde postoje zvanične izjave koje vi morate poštovati. I u tužilaštvu i u policiji. Molim vas, dozvolite. Neću da dozvolim više da ga niko vređa. Koga vređa? Uvreda je. Ako sam postavio pitanje, to ne mora da znači da sam... Postavili ste pitanje, da li vam niste pomisli da vas ostavila Milica? Ne, nisam to. Nemojte mi stavljati nešto. Ja sam vrlo koncizno pitanje postavio. Blažo. Mislim da sam koncizno pitanje postavio. Blažo, molim vas. Ova emisija ide uživo. I svi odgovaramo za ono što smo postavljali pitanje. Imamo ovde čak i advokata ovde pred nama. Imate dokaz živi. Evo krivca ako sam ja kriv. Ja sam postavio pitanje. Jedno prosto pitanje. Gospodine Blažo. Evo vama odgovor na pitanje. U bolnici na porodilištu. Vi ste tako. Da, da, ja ću vam stručno objasniti sad. A ovo posljedno, gledaj. Ako se razumete i znate šta je porodični protokol, to je ona ogromna knjiga da se opisuju sve porodilje. To bi rekao, treba nama doktor da objasni. Sačekajte, sačekajte, a vi proverite da li ja pričam. Ne bi bio ja član obe vladine komisije. E sad me pažljivo slušam. A tu je i advokatica da me ispravi ako bilo šta pogrešim. Dakle, porodični protokol. Mlađino rođenje, kad smo prikupljali dokumentaciju i kad smo predali krivičnu prijavu, piše da ga je rodila izvesna Stojanović Snežana u protokolu porođaja. Ta žena ne postoji. Onda smo otišli u matične službe i u policiju. Natražimo ko je ta žena, gde živi, da li živi. Ne prolazi evidencije, gospodine Blažo. Žena ne postoji. Tražimo uverenje. Fizički da prvo otklonimo ovu ženu, počinjemo od početka, razmotavamo. Kao vi kad vodite istragu. Tako smo vodili mi. Znači, žena koja je upisana u porođajni protokol ne postoji. Do matične službe, odlazimo. To su ovi papiri. Ovde se vodi dve prijave rođenja. Znate šta su prijave rođenja? To je, prijava rođenja se piše u bolnici. Znači, to je bolnički dokument. Prva prijava rođenja piše da mlađo ima, da je moj otac Stojanović Siniša, majka Milojević Snežana iz sela Prćilovica, uz njegovo selo tamo gde je otišao. Da bi imali pravno da zatvore u samo usvajanje u Aleksincu prema mjestu rođenja majke. Da li postoje ti ljudi? Ne postoje. Slušajte me samo pažljivo. Sa generalijama koji su ovde navedeni, ovde ništa nije tačno. Onda, poništavaju ovu prijavu, šalju drugu, sve ovo zatičemo u matičnim spisima. Sada je samo ima Milojević Snežana iz Prićilovice, devojačko sad ovom mlađu nema oca. Čekajte, vi se sad u potpunosti verovatno sumnjali u tom momentu. Ne, šta da sumnjam. Slušajte, pažljivo, razumeće. Znači, sad ima samo njeno devojačko. Odlazimo u matičnu knjigu dalje. Na upisu mlađa bude upisan. Evo, upis rođenja, imam vam i to, sad ću da vam pokažem. Sa ovim generalijama, njega upisuje matičar davne 81. godine sa generalijama osoba koje fizički ne postoje. Mislite da je to bilo moguće 81. godine uraditi? Evo ga upis. Šta znači to konkretno? Evo ga. Taj upis mlađi Radivojević kao deteta, kao bebe. To je taj upis. Vidite. Evo, poslije taj upis poništavan kad je usvojen. Pogledajte ko je Siniša i ovo. Je li bilo moguće provera? Ovo je izvesni matičar Luka Rajković, koji vezuje se za preko 50 slučajeva sumnji roditelju u samom Kruševcu.
On njega upisuje, znate kad? Dan pre nego što je stigla prijava ova rođenja u bolnicu Kruševac. Znate kako se to radilo? Telefonom. Znači, ovdje imate. Kad je stigla prijava rođenja u Kruševac? Stigla 10. Pokazat ću vam pečat. Sve smo mi to do najsitnijih detalja istražili. A on čekajte, da li je neko odgovarao za sva ta lažna dokumenta? Ne, slušajte, samo me pratite i sve ćete vam biti jasno. Znači, imamo zavodne pečate. Stiže ovo 11. A on bude upisan 10. Dan prije upisan nego što je fizički stigla prijava. Telefonom upisan. Da vam se slažete, Kristina sa mnom. Znači, telefonom je rađen upis. Gospodine Radiša, to je sad već detalje koji ne, pa to je bitno za javnost i ovi drugi koji mogu istraviti. Mislim da i naši gledalci to teško prate. Slušajte, imate izmišljene osobe. Ja mogu da nešto kažem, da ja nisam pitao, ja ne sumnjam da ste vi to profesionalno odradili, ali niste shvatili suštinu moga pitanja. Da bi mogli vi davati, a ja sam vrlo koncizno pitanje postavio, da li je Milica, majka vaša, mama rekla prostu činjenicu, da li je dete uzeto, oteto ili je vas ona ostala u porodilištu. Njoj su rekli da je dete umrlo. Umrlo, gospodine. Njoj su rekli. Pa naravno, to je poenta. Ona dala izjavu. To sve medije. Čitava, to je biste trebali malo da su niste pratili medije. Kad ste došli ovdje vidimo. A kažete mi, mlađo, da li znači vašoj majci su rekli da ste da li ste ju pokazali vas? Pošto u većini slučajeva bebe ne bivaju pokazane roditeljima i nemaju pravo da ih sahrane. To je bilo ranije. Bolnica za hranje. Sada ne. Sada ste promenili ovi proceduru. Oni su bukvalno žene sa sela. Idi kući. Vi ne znate kako je ta žena otišla kući. Kad je ona nama pričala to, kad su se okupili, ona ima još dvoje deca. Šteta je što tada nije bilo mjesta za nju ovdje da dođe kad je bila po medijima, kad smo dokazali 30. septembra. Nama je žao što danas nije došla. Mi smo 30. septembra 2021. dokazali mlađin slučaj. Sve institucije, što Blaža pominje, sve smo mi bili. I ja sada koristim priliku... Samo malo da pitam, mlađu, koliko ste tada imali godina, znači, kad se dokazao slučaj? 40. Znači, posle 40 godina vi ste otkrili ko vam je prava majka i tad ste i saznali da ste otete. Da vežemo samo za Milicu i za njega. Ja moram da se zahvalim. Mi smo uputili zahtev tada predsjedništvu Srbije i predsjedniku Vučiću lično da primi prvu dokazanu otetu bebu u Srbiji i majku, prve žrtve ovog zločina i naravno nas sa njim. I 7. novembra u sred kampanje predsjednik Vučić je primio mene, Milanku, mlađu i Milicu, njegovu majku. I to uz počasti najvišeg državnog vrha. Tako je. Ministar policije tu, ministarka pravde sa svojim timovima iz Ministarstva zdravlja. Dakle, i predsjednik Vučić što je rekao tada na tom sastanku, ja nismo hteli, ja sam ga tada i predložio mu ako želi da posjeti mlađu, ali vidite koliko je on širinu ima. On nije hteo da ga mu neko ne bi prebacio da u sred izborne kampanje dođe kod mlađe kući. Mlađo, govorim listinu, bio si u predsjedništvu. Znači, totalnu logistiku. Ono što sam ja hteo, službe bezbednosti, pojedinci, duboka država, su uvek pravili i prave problem. U ovoj aferi, ovo je preopasna tema, a poslije kad dođemo, da vidite šta se nam i ova vlast dala. Samo malo, moramo Kristini da damo također reč. Molim vas, ja sam dobio odgovor. Ne radi se da li sam ja pripremljen ili jesam, ovo je živa emisija. Da. Dakle, ja sam dobio odgovor da Milici je rečeno da je dete preminulo. Znači, došli smo, sad stvar se menja iz korena, jel tako? Naravno. E, sad, 81. To je ko je učinio u bolnici gdje ste rođeni, je li tako? Da, Kruševac. Recite mi, da li je ko je upisivo dete, medicinska sestra, bilo ko, da li je živ? Nije, nažalost, Blažo. Ja sam to htio da skratim i da vas i Vuka oslobodim. A evo, to se sve stvari koje se vidi. Druga stvar, ako to lice nije živo, a zavelo je to tako, bez obzira, ono mora da ode u javnost. Evo tu je advokat. U svakom slučaju mora da ode u javnost. Ko je to uradio? Da bi se prekinuo. Jer mi ovdje pričamo samo o ljudima koji više ne postoje, nisu živi. Otac nije živ. Ako otac sada, vaš otac koji nije biološki otac, je li on živ? Ne. Nije. A majka je živ. Biološki je živ. Biološki je živ. A biološki nije živ. Biološki je živ. Biološki je živ, usvojitelj nije. Usvojitelj. A usvojitelj. A majka koja je živala sa usvojiteljom. Je živala. Je li ona živa? Da, da. Sjajno.
Ali ona nije znala. Imamo već elemente. Znači, ona je bila upoznata da vi niste, ona je praktično preuzela, oživela dete, to su krivična dela. Znači, nije ona znala. Kako ne? Seljanka, slušajte, blažo, nemojte. Pa da ima okolnosti gde mogla da posumnja da nije. Da pređemo stvar, ne možemo da to dozvolimo da majka došla, evo tebi, dete, odakle ću. Iz centra, nije to tako bilo. Znači, to je 81. godina. Tvrdi komunizam, znate, Blažo, odlično. Šta je tvrdi komunizam bio? To je 81. godina prošlog veka. Tada, Bog i batina ako ima crvenu knjižicu. Ako ti donosiš kod brata, od prvog čoveka državne bezbednosti, policije, dete, iz straha ga se donosi. Radnici centra zajedno sa tim direktorom Momčilovićem pokojnim, koga ja zatičem njegovog sina u istom tom centru, i pitam direktorku šta će ovaj ovde. Zato što smo već uhvatili nezakonito usvajanje na mlađinom slučaju koje je potpisao njegov otac. Da li deca, i to je problem bio u institucijama svih tih godina, 80-ih, 90-ih, 2000-ih, deca, tih, mi kažemo po znacima naroda, narodnim jezikom udbaša, službi, ubacuju svoju decu i svoje unuke, parnauke, da čuvaju zločine svojih prethodnika. Zato neće da otvore dosije. Mi smo tražili prvi otvaranje dosija. A ovo studiju posle neko drugi. Da, mi smo tražili prvi. I imali smo potpunu saglasnost. Tadašnji vrh vaše policije. Ja bih vas zamolio da čujemo gospođu Kristinu. Tako je, sada pitamo ja Kristinu. Koliko vi imate, koliko imate predmet, vi, kao organizacija, gde su roditelji, kao udruženje? Mi imamo radimo paralelno, mi ne gledamo. Ne, imam ja razlog zašto pitam. Koliko je otprilike tu roditelji? Negde po 1500 kod nas ima. A najmlađi, da kažemo, iz tih vaših predmeta, kad je najmlađe dete rođeno? Imali smo 2014. 2015. Imali smo ovom periodu. Još uvek postoji sumnja i 2014. i 2015. da je dete otete. Mislite da li se dešava sada? Vidite, Kristina, dobro pitanje. Ja sam morao kao član državne komisije. A znate zašto vas pitam? Pojasniću da bi vi odgovorili kako treba. Pitam zato što predmet je pre 40 godina. Potpuno je razumljivo da je otežano dokazivanje, da je otežano krivično pitanje i zastarelosti krivične odgovornosti, da tih lica više nema. Ali ajde onda, pošto vi ste već u toj priči, u svemu tome, znači mlađa i njegova situacija je veliki uspeh ili dokaz da se to dešavalo. Verovatno se nije dešavalo ili možda nije bilo u svakom vašem predmetu. Verovatno je negde i tuga roditelja koji neće da prihvati da mu je dete preminulo, pa mu je lakše da veruje da je dete oteto i da je još negde, ali živo i zdravo. Zato pitam, koji je najmlađi predmet i šta se radi povodom tih predmeta? Jer sad su procedure drugačije, sve je to kompjuterski, elektronski, lakše se dokazuje. Šta se radi sa predmetima koji su raniji u odnosu na sadašnji moment? Ja ću vam odgovoriti sad. Imali smo mi 2019. godine. Ja se izvinjavam. Kažete, Božo. Moram da ovo kažem. Vaša usvojiteljska majka, koja je sada još živa. To je osnov za pokretanje sva. Ja ne mogu kao policajac, koji sam ceo život radio pošteno, da dozvolim da ona ne zna. Ona je osnov za vas, mislim da je to. Pokretanje krivičnog dela. Šta god da se izdešava, i ako se dokaže da ona nije, ona sigurno zna ko je to uradio. Vi ste u jednom trenutku... Vi ne možete da tvrdite sigurno da znao. Vi možete samo da napravite presumpcije, da pretpostavite. Vi ste spomenuli Petrovića koji je jako dobro živ i neka je živ. Ko je? Pa načelnika državne bezbednosti. Ne, Pašalić. Petrović ili Pašalić? Pašalić, Petrović je načelnik bio državne bezbednosti. Pašalski sam ja sam pomenuo Pašalsku. Ako je to vas uznemirilo? Ne, mene nije uznemirilo. Gospodine Blažo, vi pokušavate da izvrćete malo sistemom zamene teza. Ja vas molim nešto. Slušajte me sad pažnje. Sad ću da vam odgovorim. Ženu koja joj se donese seljaku, koja nema pojma, samo je tamo na listi čekanja, donosi joj direktor dete sa radnicima Centra za socijalni rad. I ona javno svedoči da je bilo šta krivo, da je kaže na Pinku je to bilo. Uđite na net, vidjet ćete, imate snimak i u Telegrafu imate tako dalje tih godina. Šteta je što oni nisu informisani u vezi toga i nisu se raspitivali jer ih to ne dotiče. To su mnogo opasne teme. Gde ona kaže, tada su mi rekli, ako ti se ne sviđa, možeš da ga zameniš. Kao da je roba prase na pijacu, to su izgovorili direktor centra i radnici centra. Ali ja mislim uz dužno poštovanje. Meni ovo isto zvuči, pogotovo deo gde mlađa kaže da je ona njega već sa 13-14 godina upoznala sa tim da je on usvojen.
Meni to zvuči... Da, je 13, to je otprilike 14 godina. Da je ona, verovatno, žena u svoj... bez ikakve namere vređanja ili nešto da vas povredim, da je ona u svoji savesti ipak negde videla da tu nešto... Da ima nešto da nije dobro. Mislim, ja sam stvarno... A ja ne izvršćem tezi. Ne znam kad je... Ja predlažem da dovedem obe majke ovdje. Tako da neku sljedeću emisiju. Može, slažem. Mlađa ima obe majke. Evo ja dajem predlog. Obe majke ovde, mlađa i dovidite na... Ali ovo je zaista... Ja pretpostavljam da svaki roditelj kaže detetu koji je usvojeno u nekom momentu. Jeste, ali ja bih se ovo švrnula još na jednu stvar. Ja vas molim sve u studiju prosto da imamo razumevanja za mlađu. Ja s njim upravo zahvaljujem što je došao ovde. Ovo je jedna vrlo, vrlo teška tema i on je ovde osoba kojoj se to dogodilo. Mi si pričamo o tome. On je to doživeo. I zaista budimo negde prosto ljudi u tom nekom smislu da pazimo negde kad govorimo o jednoj majici i drugoj majici, prosto imamo da ne razumijemo. Mi bi prvi išli na to. Nama je stalo u udruženju kao članima državne komisije da ima krivac. Da se mi razumemo, mi ovde ne aboliramo nikog. Ali hoćemo objektivno. Nećemo da bacamo ni na kog ljagu, odnosno da bacamo bilo kakvu sumnju. Ta sumnja mora bude potkrepljena činjenicima i dokazima. Zašto se naravno svi zalažemo. Ovoliko policije, e sada, posle te krivične prijave koje smo predali Kruševcu, sad slušajte nepažljivo, otvara se novi predmet u Aleksincu. Tužilaštvo u Aleksincu otvara predmet. Pa onda, kad ne znaju šta će, otvaraju Niš u apelacijono tužilaštvo. U tri tužilaštva se vodi jedan isti predmet. Gospodine Radiša, nastavit ćemo. Imamo raspored koji mora poštujemo. Sada je na redu jedan od priloga koji smo pripremili za danas. A njega smo nazvali kakvim se sve izgovorom lekari služe u takvim situacijama. Ovo je stvarno jedna strašna priča, ali ovo je recimo pitanje za vas ko sam Blažo. Ovo je za policijsku istragu, ovo je za nešto da se raščisti. Da li je ovo baš bilo tako ili je to subjektivni osjećaj? Ali tableta ne zvuči dobro, ne zvuči pošteno. To je sada manje za mene važno kao čoveka koji gledam ove stvari koje se ovde dešavaju. Postavlja se tu jedno normalno pitanje. Ako je ona majka sumnjala ili nisu dali dete da pogleda, zašto nije ona pokrenula postupak? Ja ne znam u kom se vremenu ovde radi. Pretpostavljam da je to sada već u našem veku... Ja mislim da nije, ali u vreme, da kažem, SFRJ-a... Isto sve pre 30-40 godina. Pravdali su to nepokazivanje mrtvih beba majkama da majke ne bi doživjela šok i tako dalje. E sad, koliko ja znam, ima nov zakon gde je obavezno pokazati bebu, majci. A mi ne znamo, nisam čuo ili možda ste vi bolje čuli koje godine ste ovo desilo. Nije pomenuto. Ali definitivno, kako sam ja dobro videla i procenila starost učesnika u prilogu, nije mogo bude daleko. Ništa nije donet, nikakav nov zakon. Samo se mi tu razumemo. Nemoj da, znači, to ne stoji, to nije tačno. Znači, lekari koji nisu pokazivali... Uvek su bili u obavezi da saopšte i pokažu roditeljima dete. Radili su najmanje prekršaja, možda i krivično delo. I nisu imali sankcije kao danas. Ipak su negde i zakonodavstvo i pravosuđe bolje radi i sankcioniše takve stvari. Malo digresiju. Ja znam da su lekari u Jugoslaviji odbijali da ljudima koji su bolesni od raka i neizlečivo saopšte od čega su bolesni. Da ljudi ne bi doživjeli traumu, što je naravno pogrešno. Tako je. Cijelo svet to saopšti i kaže ima šanse tolike, tolike, toliko meseci ako budeš radio ovo. Ali ako je postojala obaveza zakonska da pokažu mrtve bebe, da je to... A svakako su roditelji imali pravo da vidite. Imali su pravo, da li su... Imamo svedočenje stotinu roditelja, porodica, majke. Ali mi ovde se priča o roditeljima koji su to tražili, a uskraćeno im je. I to insistirali. Ako je nešto pravo, da li je to bilo... Ako ja tražim, oni ne znaju da ću vas zagazati. Koliko sam ja slušala o ovoj temi, a jednom smo ja i Radiša bili isto u gosti u jednoj emisiji gde je on imao prostora da ima monologe i da objasni preciznije sve stvari. To se uglavnom radilo nekim siromašnijim ljudima, o samohranim majkama, i mladim, o mladim roditeljima, eventno maloletnim licima, gde je neko mislio da prvo neće moći da se snađu, da neće znati koji je put i šta treba da rade.
i da će imati još dece. Meni se čini da li je kod nas ili negde na nekom programu stranom sam gledala neku od tih medicinskih sestara koje tvrde da je učestvovala u takvim radnjama, koje to pravdaju da su oni jedni druge tešili da tom detetu daju bolji život, jel ide u stabilnu porodicu, bogatiju porodicu. Čekajte, a šta ćemo sad sa lekarskom etikom i zapravo krivičnim... To je krivično delo, to bez daljnjeg. Ja sad ne pričam o pravnoj kvalifikaciji, to je krivično delo, nego prosto govorimo nekim isto tako sa znanjima, ajde, ili nekim javnim pojavljivanjima koje sam kroz vreme gledala i slušala. Ali činjenica je da ja, bar koliko znam, tu nije bila ni jedna porodica koja je bila imućnija, ni jedna porodica koja je mogla sebe da zaštiti. Nešto, to su uglavnom bile neke ranjivije strukture društva gde su smatrali da to može da prođe. Vidite ovo. Čak i da je to dete zaista umrlo i da nije oteto. Pa ne ide da vam neko viče izlazi napolje. Tako, majci u tom, da može na ovaj način ohrabrivo medicinsko osoblje, medicinske sestre, lekare, koji su možda bili ucenjeni ili su svojom voljom novčanom nadoknadom, kako god, učestvovali u nekoj od ovih afera. Vi ste rekli samo malo, vi ste rekli da postoji ta zastarelost negdje, ali tako? I to, ako je nešto bilo pre 30-40 godina, pretpostavljamo da... Sve zavisi od kolika je tu krivična odgovornost i da li ukoliko neko sad od njih želi da priča javno o tome, smatrajući da neće biti kažnjen, kažite mi, da li možemo da ih ohrabrimo, da se prijave, da kažu da, bio sam prisutan, to i to je urađeno? Oni u svakom momentu mogu da se jave u tužilaštvo ili u policiju i da ispričaju ono što znaju. Da li mogu da osnovu urade, imaju, evo vidite, imaju udruženja koji se time bave i mogu, samo sekund, i mogu da kažu, da iznesu svoja saznanja. Ta saznanja je dobro uvek potkrepiti nekim činjenicama, eventualno nekim materijalnim dokazima. Također, činjenica je da su se sve naše arhive, spisi, sva dokumentacija i matičnih službi i u bolnici nekada vodila na manje siguran način nego što je to danas. Mi danas imamo kompjutere, sve u elektronskoj formi, imamo dodatno čuvanje dokumentacije, backupovi i sve ostalo. Vi ovdje imate primjer, recimo Mlađin, gde su na ime dokaza da je on rođen od strane, da ga je rodila Snežana Dimitrijević ili kako se zove tam Stojanović osoba za koju je utvrđeno da ne postoji. To je pisano običnom olovkom. Ne to. A obično volokom u centru za socijalni rad mu rekli ali ne, ovdje je zvanična prijava. Ali u svakom slučaju, znači bilo je i upisa, znači zvaničnih upisa službenih radnji koje su bile običnom olovkom. To danas ne može. Danas je svakako, ili ja bar želim da verujem, da je danas svakako procedura sigurnija. A da li mogu da ostanu anonimni ti koji dođu da prijave nešto? Kad bi neko teo nešto uredi, on može i danas da nađe način. Da smisli, da uđe u taj rizik, da smatra da će mu proći. To je bez daljnjeg. To je tako za svako krivično delo i za svako radnje. Ali vi ste lepo rekli, nije dete džak krompira, odeš i kupiš ga. Čekajte, samo Kristina, još jedno. Ja prepostavljam da bi danas sve to bilo mnogo komplikovanije i teže. A da li mogu da ostanu anonimni ti koji žele, sestra medicinska koja je učestvovala u tome, namerno ili ne? Pa kad odete da date zvanično izjavu, uzmemo vam podatke u ovakvim vrstama. I ne možete da tražite da ostanete anonimni? Pa teško. Teško. A da li može, na primjer, kod vas u udruženje kad dođe da može? S obzirom da bi to bilo neko delo organizovanog kriminala koje niko danas ne bi procesurao kao tako. Nije samo tri više lica, treba tu da ima i dodatnih elemenata, ali s obzirom ako je uz dužno poštovanje, da ne mislite da ja kažem da vi ne govorite neistine, ali ako je to sve tačno tako kako vi kažete i objašnjavate, to jeste delo organizovanog kriminala. Ali sve je to daleko od procesuiranja sveta, to su sve zastareli predmeti. Zato sam ja pitala da li ima sad predmeta i šta se radi povodom predmeta sad. Mi kako doizražaju ljudi, mi smo bili na zvaničnom sastanku u predsjedništvu Srbije kod predsjednika države. I namjerno to sigurno taj naš predsjednik, institucija predsjednika, tu je razgovarano o nekim narednim koracima koji bi se preduzeli da bi se svaka porodica koja se ovdje javi, ovdje su priče sve iste ili slične, apsolutno su jednobrazne, u nekim nijansama se samo razlikuju. Dakle, mi smo predložili, mi smo tražili formiranje posebnog tužilaštva još kad sam ja bio u prvoj onoj vladinoj komisiji i bilo je otpora. Sada ponovo da se ne vraćam, da ne bi možda neko se prepoznao u tome, ali druga sada komisija koja je ima malo neke poteškoće, onda smo mi opet predložili ponovo formiranje kad smo rešili njegov slučaj. Kroz njegov slučaj
smo videli ko je učestvovao i način. Tužioci u Srbiji ne koliko znaju ovu temu. Koliko imate aktivni niti žele da je vode, niti žele istragu da vode pažnju. Mi svi znamo da prodavačica sa pijace nije mogla jednog uglednog lekara da nagovori da otme bebu. Da je to moglo da bude neki uticajan čovjek ili lično. Znači, to je ja odgovorno tvrdim da tužioci u Srbiji ne žele, nikad nisu želeli. U periodu a nemojte generalizovati. Određeni tužioci, ja bih rekao. Oni su imali predmete bebi. Ja nisam rekao kompletna tužilaštva. Tužioci koji su učestvovali u predmetima u bebi aferi od 2002. do 2007. godine, kad je totalno zataškana, 2006. i 2007. je zatvorena bebi afera i zacementirana. A što znači zataškana? Dobite je rješenje odbačaj krivične prijave. Ako mi dozvolite, znači da kažem ljudi, ali mora mi dozvolite da mi ne uskačete u reč, onda ćete znati. Ali morate i da odgovorite. Ako govorite, vi mene presječete, vi pričate, imate monolog. Ali ne vredi, ja govorim činjenice. Dobro, ima najviše da kaže. Koliko imate aktivnih slučaja sad, slučajeva nestalih beba? I po. Rekao mi smo imali problem. To je znači vi ogromna zavera. Ako Kristina, imate 1000 i po Kristina, slučajeva. Mi smo radili jednu emisiju ovdje na Happy-u. Ko je u pravu? Vi se sjećate kad je donet zakon o bebama. Onda je, tu su nastale dve kolone. Vi ste 2020. godine ili? 2020. godine je donet zakon pod pritiskom Komiteta ministara Saveta Evrope koji je išao u smeru da nudi novac umjesto istraga i da novcem bukvalno kupi istinu da roditelji prodaju istinu. To mi tako smo uvek smatrali i smatramo. Naše udruženje koje jedino nije sa roditeljima podnijelo predloge višim sudovima sa odštetnim zahtjevima za 10.000 eura. Neko kaže da nismo u pravu, mi ja kažem da jesmo u pravu. I svi roditelji što smo tražili prvo istragu, pa tek onda, kad se završi istraga, svaka porodica ima pravo, kao što ima mlađan pravo, sa njegovom majkom i ocom, da prema državi se obrati, prema pojedincima, jer i ti pojedinci koji su učestvovali na njegovom slučaju otmice, imaju svoje naslednike, se slažete, i ako je sticana imovina organizovanim kriminalom, krivičnim delima, da se imovina oduzima, zna se i zašto. Ma imaju oni pravo na odštetu, to je nesporno, ali samo ako se utvrdi odgovornost. Tako je. Koliko ja vidim, vi nemate utvrđenu odgovornost, vi imate da se to zaista desilo, ali nemate u odnosu na određeno lice. Dozvolite, i mi smo tada, od predsjednika države, tražim formiranje tog posebnog tužilaštva, vraćam se na to, za ova četiri područja ovih viših sudova koji su radili ove predmete u sudovima. I naravno dobili smo tu punu podršku i ministarka pravde je za naredni period treba da pripremi. Jedno predlog je tu je bio na stolu da se jedan tužioc iz ta četiri tužilaštva odredi, znači sa područja viših sudova, Novi Sad, Beograd, Niš i Kragujevac, samo da radi bebi aferu. Također iz policije, specijalizovano obučeni inspektori. Hoćemo samo kratko, pa ćemo... Hoćemo inspektori da budu uključeni u to i mi moramo roditeljima koji su zbunjeni i koji su ušli u same sudove pomoći, bez obzira su uzeli tih 10.000 eura, uvek će ostati to, mi moramo da raščistimo svaki prijavljeni slučaj. To je misija državne komisije, to je misija vrha države, šta god ko rekao ne misli dobro, ko iskreno misli da mu je dete živo, dobro došao je, pomoći će mu sve, zna mlađa kako smo radili njemu, tako radimo svima. Ovo nisu interesne grupe, nego čisto država hoće to da reši. Da li ima otpora? Ima. I to nenormalnog otpora. Da li ćemo taj otpor srušiti? Ako ostanemo živi, hoćemo sigurno. Ja sam imao 3 godine policijsku zaštitu. E sad ćemo samo da napravimo jedan mali predah, zapravo da pogledamo još jedan prilog. Naša koleginica Tijana Cvijanović iz Novog Sada je pripremila prilog o tome šta je zapravo afera otete bebe i kako to danas izgleda i da je danas, sve kako smo i malo pre rekli, dokumentovano. U Srbiji je između 350 i 650 roditelja izrazilo sumnje da su im deca ukradena u porodilištima, a većina još uvek traga za svojom decom, ali i za odgovorima. Anketni odbor formiran je 2005. godine sa ciljem da istraži ove slučajeve i pruži smernice institucijama. Međutim, preporuke o formiranju specijalizovane jedinice i sudskog postupka protiv organizovanog kriminala nisu sprovedene, ostavljući roditelje i dalje bez odgovora. Kasnije, 2010. godine, formirana je radna grupa za promenu zakonodavstva o nestanku novorođenčadi, ali rezultati ni tada nisu bili ohrabrujući. Do danas je vrlo malo slučajeva dobilo epilog, dok su mnogi proglašeni zastarelim.
Najstariji slučaj sumnje datira iz 60. godina, dok je najviše prijava roditelja vezano za 70. i 80. godine. Dokumentacija svedoči o sistematskim greškama u zavođenju statusa beba koje su navodno umrle. Danas postoji precizno definisana procedura u slučaju smrti deteta, tvrde medicinski stručnjaci, čime se eliminiše mogućnost grešaka. U trenutku smrti dete se obavezno pokazuje roditeljima, beleži se u odgovarajuću knjigu, a zatim se predaje pogrebnom preduzeću. Važno je napomenuti da roditelji imaju pravo da odbiju sahranu deteta ili obdukciju, ali ove odluke se detaljno dokumentuju. Pravilno sprovedena procedura, koja je sada jasnija, ima za cilj sprečavanje novih sumnji u vezi sa nestankom beba, fenomenom koji ima globalne razmere. Uvedena odšteta od oko 6,8 miliona evra za slučajeve nestalih beba pruža neku nadu, ali postavlja se pitanje da li je uopšte novčana nadoknada dovoljna s obzirom na to da se roditelji i dalje suočavaju sa nedostatkom pravde. Evo, videli smo upravo ono o čemu smo malo čas i govorili sa Kristinom, o tome dakle kako je zakonodavstvo u ovom danas vremenu praktično pokriveno po ovom pitanju, i ja mogu prosto da konstatujem, a vi ćete se pretpostavljam možda i složiti, da danas nemamo novih slučajeva ovakve prirode, jel' tako? Imalo je pokušaje, ja mogu kako samo nema? Da... Pa mi smo formirali, ima krivično delo trgovina ljudima i decima, je li tako? Kako nema, ima najviše sad. Eto, Blažo, to je bilo baš pitanje za vas. Ljudima, ali da li ste čuli, vi kao predstavnik policije, da li ste čuli da se... Predstavnik, tako sam rekla. Da li ste čuli da se u poslednjih nekoliko godina dogodio slučaj da je majka rekla, rekli su mi bebe je umrla, nisu mi dali da je vidim, sumnjam da su mi je ukrali. Ne. E, to sam htjela. Niko nije došao i danas je potpuno otvorena institucija da to sve se uradi. Ja iskreno da vam kažem, kad sam ovo sve slušao, ovo na mene sve deluje. Ja sam otac četvoro dece i mogu da potvrdim da mi je jako teško, da pogotovo što ovom mladom čoveku, i njemu je sada najteže. Mi možemo da pričamo šta god hoćemo. Ali ono što sada je kod nas veliki problem trgovine malom decama, odnosno bebama, to je najveći problem. I policija je jedno desetak takvih slučaja presekla. Međutim, ta deca više nisu u ovoj državi, nego su u drugim državom. Gde se ta deca plaćaju od 50 do 100 hiljada evra. Znači, to je, bukvalno se plaća novcem. Najviše je ovo što je i moja sagovnica rekla, da su to iz parova gde su siromašna, gde nemaju sredstva da žive, i oni... Bravo, Blažo. To je iskreno. Čekajte, da li ti ljudi žele da prodaju svoju decu ili se ukrade? Ne, ne, izvinjavam se. Morate da objasnite, molim vas. Ja sam surovi profesionalac. I kao tako, za mene ne postoje emocije, empatije da ona... Ona, ako je uzela novac, ona je želela da proda svoje dete. I ne dozvoljavam tu ni jednu da mi pričamo sada o tome. Ona je želela da i ja bi nju zatvorio i za sedam brava. Nema tu empatija, ništa za mene. Ovo što je meni, što vi uporno meni ne dozvoljavate, sad se vama obraćam, što vi ne dozvoljavate da budemo uz vas, ja i moja sagovornica, to je... Samo me saslušajte, molim vas. Nemojte, ja ne tražim vi da se vi meni branite i da se pravdate. Nego, ako vi kažete ovde, ti su tužioci u to vreme i u sadašnje vreme, više ne rade, pretpostavljam da ne rade. I da sad jedan mladi, novi tužioc, evo ko moja sagovornica, da dođe da kaže, ej, vidite, samo ja ću da branim nekog tužioca koji je za to možda pretpostavka uzeo pare. Jeste uzeo pare. Ja ne mogu to da dozvolim. S druge strane, vi pričate ovde da ste bili kod predsjednika države, da vas je predsjednik države kao autoritet najveći podržao tome. Koji bi to tužioc, recite mi, ne bi preo za taj slučaj ako imate validne dokaze? Samo moment, pazite. To je bilo sada. To je bilo sad u novembru. U novembru. Sad pogledajte vi sada. Pa to je slučaj, ne za ovo. Pa vi imate već tragove, pa to ćemo da vam pomognemo maksimalno. Pa trebaju da se... Ne treba mene, mene policija nije suprotna strana. Samo sekundu. Pa ja znam da je policija, moji kolege su na vašoj strani. Znate li ko je preotvorio Baby aferu? Onaj sastav policije, prethodni, prvi, gde je bio direktor Rebić, Stefanović je bio ministar policije, i sa Vučićom i sa Gašićom. Ja je to kad sam pričao ja u ovim studijima, ja sam doživljavao tad napade. Ja upravo poredio sam to vreme
I poredio sam vreme 2005. 6. 7. kad se to zatvaralo. Da su oni ljudi iskreno išli da se sve to uz pomoć, naravno ćemo da imamo problema, uz pomoć državnog vrha, da se pokuša, teško je, išlo je mic po mic, uz spremnog otpora i ubacivanja, tad su se stvorila razna udruženja, može da se nazoveš sa tri lica, može blažno da se formira udruženje, to se slažemo. Ja sam samo govorio sa tri lica i da ga nazoveš kako god. Kao što demokratska stranka naziva sebe demokratska, oni su članica Sudičke internacionale, oni su komunisti. Da se mi razumemo. Dobro, to je druga priča. Poredim dve stvari. Isto tako za tužioce. Ja sam samo rekao, svi tužioci tada koji su zatvorili i zataškali Bebi aferu, vrlo odgovorno tvrdi. I su vrlo živi. Tako je. Pa jedan je zamjenik republičkog javnog, slušajte, Blažo, ima materijalni dokaz. Ja sam potpisao krivičnu... A vi pričate, moram da vam kažem, vi pričate o dokazima. O dokazima. Ako imate dokaze, onda je završena priča. A kome da donesem? Hoće da odgovara? Hoćete vi preduzeti radnju i saslušati Slobodana Radovanovića, bivšeg specijalnog tužioca, zamjenik republičkog javnog? Ja pretpostavljam da, izvinite, ako ne gleda predsjednik države emisiju, vam gleda sigurno savjetnica za mene. Naravno. Samo da vam kažem, postoji sada glavna tužiteljka, to je Dolovac, ispravite ako nije. Ma mi nemamo tu problem. Sigurno u tom sljedećem sastanku koji vi budete insistirali, ovo je vrlo živa emisija, da vam kažem, u ovom momentu možda najgledanija emisija, predsjednik države nek pozove tužiteljku Dolovac, vi pozovite vaš, izvinjavam, sa dokazima materijalnim, i onda će se rešiti da vidimo... Rešili smo mi to, Blažo. Ne treba nama dodati sa strane. Mi smo sa predsjednikom sve dogovorili rešili. I ja se nadam i verujem u ono što je tada dogovoreno, nije sve za javnost. To će roditelji da osjete na delu, fizički, da vide i da budu učesnici i partneri u istragama. Vaše kolege, bivše, iz dela službi, su nam pravili uvek probleme. Ja na njih sam pokazao prstom. I njih treba pokazati. Tako je. Isto. Tužioci koji oni su učestvovali u tom krivičnom delu. Ali nemojte mešati, vi ste malo pokušali da generalizujete mene da sam ja protiv svih tužioca u Srbiji. To nije tačno. Znači, tužioci u ovom slučaju. Dozvolite, mi smo, naše udruženje je potpisalo i predalo krivičnu prijavu tužilaštvu za organizovani kriminal protiv Slobodana Radovanovića kao bivšeg okružnog tužilaca u Kragujevcu koji je 87 predmeta iz Bebi afere prebacio 2003. godine iz Kragujevca u provinciju Račav, gde je pokojni tužilac Brana Vetrović, koji je dobio te predmete, bio ucenjen da je se istovremeno vodio krivični postupak protiv tog tužilaca kome je tada Radovanović dao predmete. I mi smo to sve činjenički dokazima dokazali. Ali mi ovde, što treba da formirati jedno posebno telo? To treba formirati ova četiri tužioca da ih obučimo malo svi zajedno da učestvimo u tome da bi roditelji, koji su valjda, treba oni da saznaju istinu pre svega, i da država skine teret bala sa leđa gde su gurale nevladine organizacije, da je država Srbija jedina ta na prostoru bivše Jugoslavije, malte ne da smo kanibalski narod. E sad se izvinjavam, moram vas prekinuti, imamo jedno uključenje. Dobar dan, ko je sa nama? Halo, dobar dan. Dobar dan, odakle se javljate? Ja se javljam iz Šida. Mogu se i predstaviti, Milada Savković. Rodila sam se 1991. u Sremskoj Mitrovici. To mi je bila treća beba. Dva sina imam. Porađala me je Miloranka, babica. Bila je noć. Znači, suprug me je dovezao, oko 4 sata smo došli. Pošto je ona mene porađala sa prvim mojim sinom, 82. godište je on bio. U stvari, on je 82. Malo sam baš uznemirena. Znači, ona me porađala kad sam došla, rekla mi odmah da sam došla s mrtvom bebom. Šta sam ja čekala? Ja kažem, Nico, kako sam došla sa mrtvom bebom, ja i sad osjećam da se kreće dete. Kaže, to su njeni živci, bebini živci. Nigde ni jedne žene u porodilištu sa mnom, valjda tako đavo namjesti me Bog. Samo, je li bio vikend, možda obično? Joj, nije bio vikend. Nije? Nije bio vikend, ali kažem, nigde nikoga, samo ja i ona. I znači, ona je samo ulazila, izlazila
Ja sam plakala 220 sa 180 sam imala pritisak. Rekla mi je, nemoj da plačeš, sad se dereš, misli na ono dvoje dece što imaš kod kuće. Ja sam rekla, kako imamo oni dvoje, tako i ovo treće. Mi je isto koji oni dvoje. Tako je. I ona je tamo odlazila, ulazila, izlazila, nigde doktora, nigde nikoga. Ja kažem, Nico, ja se porađam. Kaže ona, šta se porađaš, nisćeš se ti još poroditi. Mrtva je beba. Ja sam tako pomisla, rekao, verovatno će vršiti sekciju, jer kako će mi vaditi? Pošto ona meni rekla, mimoilaze se kosti kod bebe, žabokrečina je. Ja sam podnela krivičnu prijavu u Sremskoj Mitrovici, ali mi još ništa niko ne odgovara. Da vas pitam? I recite. Rekla je 91. Jeste, 91. A kažete mi, jeste se porodili onda prirodno ili carskim rezom? To hoću sad da vam ispričam. Znači, ja se porađam normalno. I ja nju zovem, Nicu dođi, porađam se. I ona, joj vidi. I sad, znači, porođaj ide, ona drži nešto u ruci. Ja to vam pričam živu istinu. Znači, drži nešto u ruci. Preko puta mene je lavabo gde kupa moju devojčicu. To je odmah tu i tu je vaga za merenje. Ona nju kupa, meri je, drži stalno to nešto u ruci na njenim ustima. 3,650, 54 dugačka. Ja smognem snage, pošto je suprug dao ime Slađana, smognem snage da se podignem. I podignem se i kažem, daj mi je, molim te da se oprostim sa njom, to je moje dete. Crna kosica, dete kao lutka. Ne, ona je samo prošla pored mog kreveta, otišla i odvezli su me na ginekologiju gore da ne bi bunila druge žene. Ja sam tada probudila se i ove žene mi ispituju otkud ti na ginekologiji pa se ti porodila, ja pričam svoju priču. I tad se još hajde verovalo se u institucije. Da bi moj suprug koji me je dovezao, otišao u Beograd, on je tad vozio autobus, radnike u Ukrasu, u Šidu. Tad nije bilo mobilni, sekretarica Marija je zvala u bolnicu da vidi jesam se porodila, jel da bi mu uhvatila muštuluk. Međutim, oni su rekli da sam ja rodila mrtvu devojčicu i da je ona sahranjena. Kad je suprug došao, dovezao ga je vozač drugi, kad je suprug došao, pozvonio na vrata, ne znam ko je tad bio na vratima, smena je već bila, on je došao oko pola osam. Znači, oni su mene, oni su moje dete od 6 do 8 već sahranili, bez našeg potpisa, bez, da vidi muž moje dete, naše dete, to je devojčica, to je dete. A gde su ga sahranili, gde? Pa tu u krugu bolnice. U krugu bolnice. Ona je tako rekla suprugu. Ja, kažem vam, ja sam krivičnu prijavu podnela, I sve sam to navela. E sad čujte sad ovo. I sad muž kaže njima, kako ste mogli sahraniti, gde je naš potpis? Hoću da vidim dete. Ne, mi smo sahranili u krugu bolnice. To je bila tačka i gotovo. I da vas sad pitam još nešto. Da li ste ikada pokušali da pronađete dete ukoliko smatrate da vam je uzeto? Da, sad ću vam samo ovo, sad ću vam samo još ovo reći. I ništa, to je bila, mi smo verovali, jer nisam ja ni posumnjala stvarno da je dete ukradeno, jer nije mi palo na pamet dok nisu počele i na televiziji, u novinama, i onda sam ja rekao, idem i ja da se prijavim. Jer ona meni fali, ja nju tražim, ja nju sanjam. Znači, ja sam krenula, bila na groblje, da palim sveće, kome palim sveće? Znači, nisam je sahranila, nisam je dobila. Ja sam moje dete videla, ona nije htjela da mi je da. I to je prošlo i ja sad podnosim krivičnu prijavu u Šidu i odem kod jednog advokata i on kaže, Milada, ne mogu ti sad pomoći, idi molim te u sud, tu radi Marko Mišković, ja govorim istinu, znači ja sam njega navela i u krivičnu prijavu, radi Marko Mišković i obrati se njemu. Rekao, dobro, to je bilo već 2 dana pred, više kao neće se podnositi, primati ove prijave. Rekao, dobro, ja odmah odem u sud. I on me dočeka onako krupan, dobar dan, dobar dan. I ja kažem, zbog čega sam došla? Da bi on meni rekao, čuli ste da se daje 10.000 evra, pa ste zbog toga došli.
Ja kažem, kako mi može se tako nešto reći? Mene novac ne interesuje. Ne interesuje. Mene interesuje gdje je moje dete. Da bi sin i sadašnja snaja, jel, oni su bili tad momak i devojka, u Šidu je bila jedna svadba kojom su išli autobusom. A ja sam se zarekla, kada sam rodila Slađanu, da ću je ponovo roditi. I Bog mi je dao 92. opet devojčicu. I Gorana je sada imala 10 godina, kada je sin i snaja išli u Blace, u Svatove, to hoću samo da vam kažem. I otišli su tamo, ona je molila da ide s njima, ja naravno nisam dala, jer sam stvarno plašila sam se za nju. I kad su oni otišli tamo u salu, kaže sin Mariji, jao Marija, vidi se, mi nju zovemo Seka, pogledaj našu Seku, stoji kraj stuba. I Marija dok je ostavila tašnicu, vamo tamo otišla, nje nigde nema. Došli su u kući i prvo su seli i kaže, mama, tata, aj sedite da vam nešto ispričamo. I oni su to nama ispričali. Mi smo tražili, kasete su onda bile, mi smo tražili kasete, međutim oni su nešto kao to, nešto igra, kaseta, vamo tamo, tako da mi, evo, ni dan danas, ja ne znam sad kome da se obratim. Evo, moje, evo, moje su... Da, reči. Za naše goste, ja, evo, da, jeste, vi do kraja niste podneli krivičnu prijavu, koliko sam shvatila, u Šidu, u sudu, niste uspjeli da... Evo, sad ćemo na to. Šta kaže policija na ovo? Samo, ja bih... Je li podnela ili nije podnela? Jeste podneli? Jeste, Rodić je bio tada predsjednik u policiji, ali je on otišao u penziju. Ja sam zvala sam tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici, da, i onda su oni, tad mi je Rodić rekao da su bili u Mitrovici i da su gledali u protokolu to veče. Nisu mogli da uđu u trag toj doktorki koja je to veče radila. Ona je navodno stažirala i više je nema. Da. Gubio je se trag. Ali znači, vi ste podneli prijavu i po toj prijavi je neko postupao? Pa za sad još niko, nije me niko pozvao. Samo Rolić me je pozvao, tu smo dali izjavu u Šidu. I ja pismenu. I to je, ja sam predala to u Sremsku Mitrovicu. Zvala sam ih i niko mi ništa ne javlja, ni dan danas. A jeste vi pismeno ili usmeno podeli? Pismeno. Ima dokaz, nek se javi slobodno. Eto, evo, znači, čuli ste. Znači, pomoći ćemo i kao državna komisija i kao udruženje, gospođo, svaka prijava ljudi, u Srbiji, naravno. Svaka koja je podneta, odgovorno tvrdim, raspravljaće se i nemoj niko da vas laže i da pokazuje prstom. To i jeste cilj cele ove priče. Znači, sve... Samo ponovite da vam se javi, pošto je bilo između da. Govora... Može da se javi. Da kažem mi broj telefona. Pa aj, hoću, što da ne. 062-414-899. Slobodno se javite. Hvala, gospodine Radiša. Ne, slobodno javno ga okačite i na televiziji. Ne, to je udruženje i državna komisija, pa ne možete biti reklama. Tako da možete dobro. Mene interesuje šta će gospodin policajac da kaže. Ako je još uvijek na vezi, ko je bio načelnik policijske uprave u Sremskoj Mitrovici? Kad je prijavila, mislite? Kad je prijavila. Kako? Roljić, Dragan. Roljic, Dragan, pa ne... U Sremskoj Mitrovici. To su nam biti podaci, bravo. Zato što je bio jedan Roljić u saobraćaju, ali nema veze. U svakom slučaju ja poznajem te ljude. On je otišao u penziju. Ma neka je on otišao u penziju, vratit ćemo ga mi iz penzije. Bitno je samo da je živ. Tako je. Odlična je ova priča. Znači, vi ste rekli da je zavedeno to u policijskoj upravi u Sremskoj Mitrovici, koji je sada novi načelnik. Promenilo se dva načelnika u međuvremenu i imate pisani trag. Da li imate vi kopiju toga što ste predali u policijskoj upravi, ali i nebitno je da li... Pa nisam uzimala kopiju, jer rekvajte, poslala sam kod njih. Ali znate datum kad ste predali? Molim? Znate datum kad ste predali? Pa ne znam sad tačno datum, stvarno sam sve bila u trku, ali mogu ja da pozovem njih i nema problema. Ne, nikakav problem nema. Možete da pozovete tamo u pisarnicu i da vidite iz 91. sigurno da ni jedna prijava nije bačena. Vi imate svedočenje Roljića koji je sada u penziji da ste podnijeli i da je on rekao vama, pazite, to su sve, postoji elementi krivičnog dela u saučešništvu.
Znači, vama je rekao Roljić da te ne znaju ko je radio dežurnoj službi, što je meni naučna fantastika i ko je bio dežurna ne, u to vreme. Porodila ju je babica, ali, molim, tako, babica je porodila. Nema veze, ali da. Mora da postoji dežurni lekar. A lekar je bio neki stažista, koliko smo mogli da čujemo. Tako da postoji sigurno i lekar koji je bio dežuran i babica koja je porodila, znači da će gospod Bog da su živi i da ćemo konačno, evo, ima vi koji... Vi, evo tu je i čovjek koji se bavi s time. Ja mislim da ćemo krenuti jednom pravo da, timski, bre, da, timski, da krenemo kako god da se to nazove, da već otkrivamo koje krivci, nikog ne takvo krivično delo, vi ste advokat. Ja sam pravnik, ali nikad nisam radio kao pravnik, uvek sam bio policijskim poslom se bavio, ali i policajac i sindikalac, to tako. Ali hoću da vam kažem da trebate sada ovo da iznesete ovo, da krenemo svi zajedno. Moj sagovornik vam je dao broj telefona i ovo je odlična stvar. Ovo je 91. Tako se lepo osjećam da nije za vreme SFRJ-te. Ovo je sad već tu kad je Srbija bila, kad smo već manje zajednica bila. Tako da ćemo to u svakom slučaju stati iza vas. Ovo mi je naučna fantastika, još jedna za mene što sam primetio, da je ona zakopala bebu u krovu bolnice. To mi je još jedna naučna fantastika, da će forenzičari moraju da nađe kosti bebe. To je su sve... Trebaju posebne dozvole da bi uopšte mogli neko telo negde da zakopate. Samo još jednu stvar. Pazite, veoma je ovo odgovorno s moje strane što ja pričam, a i vaše koje ste to sve dogovorili. Odmah, svi smo ovde odgovorni, jer ovo mi u ovom trenutku optužujemo i bivše načelnike i načelnike koji nisu postupili, nastavili dalje po zakonu, tako dalje i tako bliže. To je za mene velika stvar. S druge strane, nije podneto ovoj prijavi, nije odmah reagovalo tužilaštvo da da nalog. Vi sami znate da ne brljamo. Policija radi onoliko koliko mu tužilac da da radi. Tužilačka istina. To moramo svi da znamo, a ne obrnuto da policaja dođe pa servira tužilac. Da bi ne bi došlo do onoga ulazak u tu stan, tužio tražio sudije, sudija odobrava da se to radi. Konačno trebamo da taj moj Srem, da sam ja rođen Inđijac, ja da konačno dođe i baš, da baš sam bude, se rodila u Sremskoj da bude ono pravo i bit će mi zadovoljstvo da gledam kako ljude godinama hapse i odvode i zamolio bi svi mediji da prenesu jednom da znamo ko je ovoj državi kriminalac, ko nije kriminalac i da rešimo. A ovako, ako se stalno krijemo iza nekih stvari, znate, neko je bio ili je neko ovaj, ako je on živ, pa daj da mu iznesemo, neka ima 100 godina, ali si živ i ti si to uradio, neko nema sećanja, svi će se oni setiti. I da se nađu ta deca. Da, ali nevjerojatno je, oni ne mogu da nađu kao lekar. Šta mi činimo i ti koji su izvršitelji skidaju teret sa sebe. Znači, idu pred lice gospodnje da kažu, evo, ja sam se toga razrešio u svakom slučaju. Ja nisam toliko vernik i tako dalje, ali sam vernik onoliko koliko ja smatram da sam vernik. Moram ovo, možda je u sastavu ovoga svega i u prilog svega. Zašto govorim ovo da će njima olakšamo biti ti kad vi završite vaš deo priče i kad pomognete? U Inđiji se desilo. Da vam odmah kažem, u Inđiji se desio jedan slučaj gde je jedan visoki funkcioner, pošto vi stalno spominjete za vreme SFRJ-te, svašta se tu dešavalo, komunista, dešavalo se da je najlepšu u Inđiji devojku, ta se smatrao, ubacio, a i vi ste imate dodira dosta sa Inđijom, smatrao i tamo upravo pored Kortine, tamo negde bio je jedan bunar i ubacio, zadavio i ubacio je u bunar. Posle vremenom, jedan je optužen, ja moram njemu, neka mu je laka crna zemlja, gospodin Brkić je bio jedan veliki čovjek i ta 20 godina je on u Mitrovici trun. 20 godina su njega tukli i da bi priznao, on nije želeo da prizna, jer nije kriv. U momentu kad je dobio karcinom, taj izvršitelj pravi, pošto je bio i nekad visoki funkcioner, nećemo oko toga, pozvao je načelnika,
stanice policije u Inđiji. Mitrovica je glavna, ali stanice policije pozove načelnika, predsjednika opštine i predsjednika suda da prizna delo. A čovjek je 20 godina... Pazite, 20 godina taj čovjek je išao u kaputu, leti. Jer bubrege je nema. Nije, još je malo čovjek živao i na kraju je preminuo. Ali pazite, vest u novinama i vest u novinama i vest na televiziji, nije čak na televiziji bila, nego vest da je oslobođen, da se našao pravi krivac. Jer se tada vlast komunistička branila s time gde će bruka da izađe. Tako je. Ali mi ovde u sada, kad su sredstva javnog informisanja toliko slobodna, pa joj, ja pa jedva čekam. To je apel veliki. A ja bih sad, samo da pogledamo kratko jedan prilog, a to je, zna li BIA gde su nestale bebe? Mene je kontaktirao službenik BIA i predložio da mi dođemo kod nje na sastanak pre održavanja bilo kakvog protesta, jer oni kažu da se mi njima nismo ni obraćali za pomoć sa pitanjem gde su nestala naša deca, odnosno ostali problemi koje imamo u ovom društvu. Udruženje je, kako Pejić navodi, od Bezbednosno-informativne agencije tražilo transparentnost u podacima od 1945. godine. Mi smo tražili da se arhive službe bezbednosti od 1945. do danas otvore. Da to bude nešto kao što je u drugim istočnim zemljama, nešto poput muzeja, dostupno svim građanima koji žele da izvrše uvid ili da obave neku svoju privatnu istragu vezanu za njihov slučaj ili za slučaj njihove porodice. Evo videli smo šta Ana Pejić kaže, a znam Radiša da želite da kažete, ali pre samo što se vama obratim, samo pre nego što se vama obratim, želela bih Mlađu da pitam, Mlađu, da li vidite to, eto što se vama dogodilo, koliko je to uzburkalo, da kažem, ne samo vama, nego svim svoj deci, otetim bebama, koliko je uzburkalo javnost, koliko je to prosto diglo na noge? I udruženja, i Radiša. Pa to je rekao, pustite ga da čujemo. Nije bitno. Hoćemo da vam kažem. Vidite prosto koliko je to bitna tema danas u društvu. I vi kao osoba koja je pronađena, znači prva dokazana oteta beba, da li imate neku poruku za druge ljude koji, ili decu tu odrasta? Imam da se jave. Svi koji su usvojeni da se jave. Koji su usvojeni da se jave? Pa dobro, nisu svi usvojeni na taj način. Pa dobro ne. Ali prosto... Treba im pomoći. Ako žele da saznaju biološku porodicu. I kroz to jedino, to je najkraći put dolaska do istine. Preko njegovog slučaja smo to videli. Naravno, teža je varijanta ići u istragu preko roditelja i njihovih prijava od usvojene dece. Mi smo preko usvojene dece dobili sve podatke da on, njemu ne postoje ni otac ni majka, da to sve izmišljeno i tako dalje. I zato smo i došli na kraju do rezultata. A to je možda jedan izolovan slučaj. Tako, mi ćemo sad biti da pričamo, a samo da vas pitam, ako smem to da vas pitam, da li obe majke zovete mama ili obe? Obe. Dobro, samo sam to htjela da vas pitam. Gospodin, da li ste vi srećan čovek? To sam htjela pitam. Imate dve majke. Da imaš, ja nemam, nažalost, i ova što me je rodila, ali bih volao da imam majke. To je u svakom slučaju. Vi osjećate da ste srećni. Da malo popravim ovu tužbu. Vi ste našli porodicu, jednu, drugu. Vole vas jedni i drugi. I sad iz ovog aspekta kad pogledate, prosto teško je to što ste prošli i zaista jednostavno ne biste poželjeli nikome da to prođe, ali opet verovatno ste izvukli najbolje iz toga i jesu sad kažete imam dve mame. Da nisu bili Milan Kiradiša, ništa ne bilo. Ali imao je podršku i supruge. To je interesantno da je njega supruga nagovorila. Njoj je verovatno nije bilo lako dok su prolazili. I pri tom njegov slučaj nije klasičan slučaj, nego je baš ovako izuzet jedan slučaj gde majka nije znala, opet nećemo da ulazimo u detalje, ali dakle mi nemamo saznanja da je znala. Jeste, ali posle njega ta priča više nije zavera. Do njega su svi ti roditelji gledani na određen način. Deo naših građana je smatrao da je to sve jedna laž, jedna maskiranje tuge. I tek od njega su stvari
da ne sumnjiv način svi videli da se to zaista dešava. Ja moram da kažem, to sam govorila više puta. Ja kad sam se porađala 2013. tad je MUP izdao neki izveštaj u kom je naveo da postoji osnovana sumnja da je u određenom periodu, i to je bio dug period, ja ne mogu se setim koji, ali da je 5000 beba nestalo iz bolnica. Sad kako su rekli, otelo, nestalo i kako god. Kako god. I to je stvarno bilo strašno. To je baš bilo nešto ono u danima kad sam ja trebala da idem na porođaj. To je bila tema i porodilišta. Mi sve su mame bile ko uznevere. Ste bili u panici? Pa svakako nije prijatno, da. Nije mi bilo sve jedno. I sve su one jedne druge dok smo čekale da uđemo u salu, učile ono da ti pokažu dete, da vidiš gde, da uzmeš bebu, da... Da zapamtiš dobro kako izgleda. Da. Znači nije bilo sve jedno. To je baš bila... To je i inače tema teška za svaku porodilju i svaka porodilja sa tim strahom ulazi. I dan danas, bez obzira, znači mi mame, pošto znam da vi imate blizance, jel tako? Znači mi sve kad imamo razan dijapazon strahova i pripremimo se i spremimo se, ali to je definitivno još jedna od tema i danas. Međutim, još jednu stvar. Iz ovog razgovora, ove poslednje gledateljke koja se javila, a iz mlađinog slučaja, i kao što smo malo pre rekli, veoma često su to bile majke koje su iz siromašnih porodica, siromašnim, ali veoma često majke gde je to bilo treće, četvrto, peto kasnije dete. Ili pak prvo ako su mnogo mlade. Pa će biti još dete. Ali i tih slučajeva, da to nije prvo dete, nego treće, četvrto, peto, pa onda pretpostavljam imat ćete još dece, a ovo ćemo... Evo videli smo ovaj prilog i mislim da je ovo pravo vreme da konsultujemo advokata u studiju. Dakle, Kristina, koji je vaš komentar na ovo što smo čuli i da li je to u pitanju udruženi poduhvat? Definitivno je gospođa koju smo čuli da priča u ovom snimku, u pravu, znači to lekar nije mogao da uradi sam. Znači to je moralo da postoji više ljudi u nizu. Koliko bi ljudi moralo da bude? Pa mi sad to možemo da pretpostavimo. Znate, ja bih pre pretpostavila koje uloge su oni morali da imaju i koje su poslove u stvarnom životu morali da obavljaju da bi se izvela ta, odnosno izvršila to krivično delo ili onako približnije rečeno izvela ta cela akcija otimanja dece od majke. Prvo bi tu morao da bude lekar koji mora da stavi svoj potpis na dokument. Onda je tu verovatno bila uključena i babica, ali taj porođaj je morao da se desi. A prilikom porođaja to dete nekako moralo da se skloni od majke na način na koji bi majka poverovala da je dete preminulo. Evo, čuli smo ovde baš žena što je pozvala, kaže, videla je da drži ruku preko usta. Nešto da drži na ustima, da, odnosno da drži ruku na ustima. Dalje, morao bi da bude uključen neko iz matične službe, zato što svako dete, da li živo rođeno ili mrtvo rođeno, mora da bude upisano u matične knjige. I nadalje, ukoliko je se zaista radilo usvajanju i to usvajanje se papirološki pokrivalo, odnosno sprovodilo, morao je da bude neko iz centra za socijalni rad. To je pet do sada. Ali pazite, to je pet uloga i pet funkcija. Moglo je da bude i 10 lekara i 20 babica i 10 matičara i 30 socijalnih radnika. To koliko je zaista ljudi bilo uključeno i naravno moglo je da bude uključeno i neko lice koje je pravilo kontakt između svih tih lice i porodice koje je dete dobilo. To je organizovani kriminal. Tako je. Onda je pitanje da li su te porodice koje su dobijale takvu decu znale ili su mogle znati. Znači, a da su mogle znati da nešto nije u redu, isto ih uključuje u izvršenje krivičnog. Ako su plaćale, morali da znaju. Tako je, ukoliko su plaćale. Ali evo imate situaciju gde mi ne znamo da li je bilo plaćanje, ali potencijalno je bio neki uticaj da mlađa dođe i da mlađa ne završi u svojoj biološkoj porodici nego u nekoj drugoj. Ali još jedna stvar, znači, pored toga što je njih moralo da bude puno, znači, odnosno više od tri da bi bili grupa, da bi bili organizovana kriminalna grupa, oni su morali da imaju zajednički umišljaj. Trebalo je još tu elemenata da postoje, ali zajednički umišljaj da to krivično delo bude izvršeno. Međutim, ti ako uzimaš nečije dete, pa ga daješ nekom drugom, pa ovaj tamo falsifikuje izvod iz matične knjige rođenih, odnosno izvod iz matične knjige umrlih, pa ovaj tamo falsifikuje papire za usvajanje, to je umišljaj nesumnjivo zajednički. Kad imamo toliko ljudi, mnogo uključeno, koliko je teško sačuvati tu tajnu, ja bih rekao da je nemoguće.
Pa evo, toliki broj ljudi. Vidimo slučaj iz Sremske Mitrovice, kako je to mnogo ljudi uključeno. Ali sad smo nabrali jedno 10-12 ljudi. Tako je, evo, znači... Ne ljudi, nego funkcije, pa su oni morali poslovo da obavljaju. To su ljudi na velikim funkcijama koji su to mogli odraditi. Ali pazite, moram jednu stvar da vam skrenem pažnju. A to je, ja u ovom pokretu imam profesore na fakultetu medicinskom i tako dalje, sad sam upravo u hodniku se malo i dogovaram. Ali ću vam ispričati jedan slučaj što sam ja lično doživao i gde su lekari bili sjajno odradili svoj posao. A to se dešava najviše sad u poslednje vreme. Znači, govorimo u poslednjih 10 godina. O čemu se radi? Ali to je bilo recimo tih 2003. ili 2004. godine. O čemu se radi? Majka je žurila i ušla u taksi. Taksista je prebacio u porodilište. Majka je pogledala, jer svaki taksista ima ime i prezime i tako dalje. Setila se ime i prezimena i broja. I pitali se tamo ko je otac. Ona je rekla da je otac taj u stvari taksista, koji je samo nju prebacio. Majka se odrekla deteta. Znači, nije želela više ništa da zna. Porodila je, napustila je bolnicu. Lekari su svoj posao radili jer su tražili taksistu po tom broju. Dobili su iz taksi udruženja ime i prezime njegov broj telefona. Pri tom žena nije udata, pretpostavljamo, je li tako? Ne, ona je odrekla se deteta. Da, ali nije imala supruga? Ne, govorim vam. Ona se samo prijavila taksistu jer se želela da se odrekne, kad se već odriče od deteta, ocu da javimo da se odriče. Međutim, ona je prijavila taksistu koji je samo dovezo, radio svoj čovjek posao svoj. On dolazi sada i pitaju ga da li ste vi otac. Lekari sada rade svoj posao. Znači, nisu svi crni lekari, rade svoj posao. Jel tako? Ne možemo. Moramo malo da branimo i ovu drugu stranu. Naravno, pa šta bi mi bez lekara? I šta je bilo sada? Šta je bilo sada? Šta je o čemu se reč? Uzeli su da ne poveruju, morao je da da već krv, već šta ide tamo, DNK da se odradi i njemu su surovu istinu rekli. On rekao da ima dva sina, da ima sreće. Ja znam to priče. Vi pretpostavljam da znate, to je u Beogradu. Surovu istinu da on ne može da ima decu. Opa, šta ćemo sad? A on ode kući, on već ima decu. A on ima decu. Kaže, ljudi, kako ja ne mogu decu, imam dva sina. To je istina, to Beograd zna cijelo. Ja sam čuo za to. Tako je. Čekajte, a postupku vantelesne oplodnje, ja mislim da može čak to... Ne, sad čujemo do kraja. Čekajte, samo da ja kažem ovo, ja sada branim sada bele mantile, ispada oni zločinci svi najgori. Međutim, ja kažem, šta se sad dešava dalje? Moramo biti oprezni u ovakvim stvarima. Moramo biti oprezni. On dolazi kući i ženu pritiska, ona s kumom bila, pa je on želeo još jedno dete, ona i dalje s kumom drugo dete i šta će čovjek, razočarao se, nimo je do ničega. Ne znam da li je taj gospodin živ, ali veoma... Znači, moramo na takvi... Takvi su slučaja, sve više i više ima. Da. 30% kažu da biološki otac nije muž. Dobro, znači, ja da ćemo stavimo u odbranu žena, pa ćemo da kažemo, ne bih se složila konkretno. Možete i da odgovorite. Malo pre onaj prilog, žena je rekla da je babica sklonila bebu i poklopila je rukom usta. Beba kad se rodi, mora da se čuje, mora da zaplače, inače nema bebe. To se ja slažem, ali znate kako ima tu jedna stvar. Te babice su to... Znate vi koji jedna babica broj porođaja iznese dnevno? I ona zna kako to radi. Verovatno su oni jedni drugi učili kako svaki korak u tom izvršenju, odnosno u toj proceduri da naprave. A ovo što je Blažo rekao, znači, bez obzira na suštinu priče koja nema veze sa ovom temom, on je u stvari jednu drugu stvar dokazao. Da postoji procedura i naravno da najveći broj lekara i medicinskih sestara postupa u skladu sa zakonom. Niko ne kaže da su lekari kriminalci, daleko bilo. Da postoji procedura i u ovom Blažinom primjeru lekari su institucije upravo ispoštovale proceduru. Kad je majka rekla ne želim dete, oni su pozvali oca da ga pitaju da li on hoće da prihvati dete. Ukoliko on neće da prihvati dete, onda se ide dalje sa procedurom. Tako da je bilo obavezno da on pristane na utvrđivanje očinstva? Nije. Je to bila njegova obaveza, znači njegova dobra volja? Pa ne, oni mogu da ne prihvati, ali sud mogu da ga obaveže. Ne, on se sam
A on se sam ponijeti, verovatno sam prihvatio, da. Čovek svaki koji nije kriv, kao ovaj pokojni Brkić, 20 godina nije teo u Sremskoj Mitrovici da prizna da je kriv. Tako i on. Ja ću dati DNK, pa ću biti krv. Bio je fin gospodin. Najgore fin gospodin. Evo, ja sam onaj grupi muškaraca i uvek kažem, otac je pretpostavka, majka činjenica. Da, ali... To ja, ako mi kaže, neko donese korpicu sa bebom, moje, ne treba DNK. To je, ja sam takav čovjek. Ali da se vratimo, samo da se, samo još ukoliko mi dozvolite jednu stvar. Da se vratimo... Da se vratimo na ovu temu. S obzirom da su se, evo, samo danas javile dve žene sa pričom da sumnjaju da su im deca oteta. I s obzirom da stvarno lekari, znači medicinsko osoblje, to su uglavnom pošteni ljudi, ljudi koji rade u skladu sa zakonom i ljudi koji verovatno u okviru svog kolektiva sada ili ranije su čuli svakakve priče. Uvek bi bilo bi od koristi ukoliko bi se medicinske sestre, babice, lekari koji su možda sad i u godinama i u penziji javili tužilaštvu i ispričali u prvom redu tužilaštvu, mogu da se jave policiji, mogu da se jave i udruženjima ukoliko im je to komotnije i ispričali ono što znaju. Uvek, čak i ako su bili uključeni u neke radnje, ili su, najverovatnije ako je to bilo davno, te radnje, ta krivična dela su zastarela, a čak i ako nisu, uvek postoji mogućnost da se napravi dogovor sa tužilaštvom, da oni i njihova saznanja budu korisni u postupku, a možda da ne trpe sankciju ukoliko nije zastarelo ili da ta sankcija bude daleko blaža. Tako da, to bi dosta značilo i ja koliko znam i ranije i ono što sam negdje gledali po strani medijima, uglavnom ta, i čak ima priča iz Srbije takvih da su se majkama javljale babice, uglavnom u istoj ovoj situaciji kao što je Blaža rekao, kad su već ono bolesne ili umiruće, pa da olakšaju sebi dušu, narodski rečeno, i da kažu ono što znaju. Znači, ta saznanja... Jako ste na redu. Ta saznanja u mnogome pomažu u postupku. Ta saznanja u mnogome pomažu u postupku. Naravno, svaka priča, svaka informacija mora da se proveri, ali bilo bi značajno. Bilo bi značajno da znaju lica, čak možda matičari ili socijalni radnici, da znaju lica koje su u to bila uključena, da treba da kažu, da mogu da kažu i da može biti i da prođu bez posledica. Tako je. Jeste, gospodine Pavlović, vi ste na redu, ali prvo ćemo da vas pogledamo na jednom video snimku i šta ste rekli o slučaju 26 ukradenih beba u Kragujevcu. Član Vladine komisije za nestale bebe Radiše Pavlović kaže da ima punu podršku državnog vrha i roditelja u rasvetljavanju slučajeva nestanka novorođenčadi, ali da ima i dalje onih koji koče istragu. Pavlović navodi da to potvrđuje i nedavni slučaj kada je dojavljeno da se u bolnici u Kraljevu nalaze dva zamrzivača sa telima mrtvih beba. U jednom zamrzivaču je pronađeno 13 tela, dok drugi od početka istrage još nije otvoren. Ovde su totalno prekršeni u Kraljevu svi zakoni, znači nikakva dokumentacija vezana, kada smo došli dole i kada smo nam pokazali mesto gde se čuvaju te bebe, to je bilo monstruozno, to je bilo šokantno. Tražio sam im, imate li neku dokumentaciju, dajte mi papir. Oni su mi pokazali jedan karo papir gde se vodi, to je tako jezivo delovalo. Znači, afera bebe, 13 beba u Kraljevu, mora biti rasvetljena. Do sada se javilo troje roditelja koji sumnjaju da su tela njihovih beba pronađena u Kraljevu. Ovaj slučaj otvara brojna pitanja i pokazuje da je istraga na pravom putu, kao otkrivanje pune istine o nestaloj deci, ocenjuje Pavlović. Svima su oni saopštili da će sahraniti bebe, oni su naveli roditelje da im ostave bebe. E, to je ono što sve nas zanima, zašto su te bebe ostavljene. Ostavljene su, ono što mi sumnjamo, ja ne tvrdim, ali sumnjam, da je u pitanju štek. Roditelje lažu u startu, a onda urade šta oni žele. Razna medicinska istraživanja se rade i sumnjamo da je jedan deo tih beba ili za medicinska istraživanja, ali nama je ključno pitanje gde su organi tih beba. U 6 gradova u Srbiji trenutno je podneto 85 prijava roditelja koji sumnjaju da su im nakon rođenja otete bebe, od čega 26 u Kragujevcu.
Pavlović je rekao da će zbog opstrukcije istrage od strane pojedinih struktura zatražiti da slučaj preuzme tužilaštvo za organizovani kriminal. Evo, imali smo priliku da vidimo jednu novu dimenziju zbog čega mogu da se takođe kradu bebe. Gospodin Pavlović, imate reč. Naravno, ovo su aktivnosti što ste sad prikazali kad sam bio član te prve vladine komisije, kada smo na dojavu uspeli da lociramo i prijavimo slučaj u jednom zamrzivaču u kućnom se u opštoj bolnici u Kraljevo držalo 13 beba u kesama. Mrtvih beba po 3 godine su bile tu, a u drugoj zamrzivač je bio pun. Mi sumnjamo da tu bilo preko 50 beba. Dakle, mi imamo u 2 kućna zamrzivača u podrumu opšte bolnice u Kraljevu, sigurno negde odokativno ovih 13 kesa smo izbrojali. Kažite mi samo, kada je to tačno bilo? 2019 je to bilo. Dobro. Slušajte. I mi podižemo krivične prijave i ono što je malo pre su rekli Blaža i Kristina, slažem se, verujući, ali preuzima više tužilaštvo u Kraljevu koje je odbilo tada, što je ovo izašlo u medije, prvo ću da vam kažem. Ja sam bio u podrumu sa policajcem, ja, Milanka i policajac, mi kao članovi vladine komisije. Ja dolazi viši tužioc, pozovite ga i kad ga ja pitam hoćete li dati nalog da se ove majke, koje imaju 13 ovih majki, čija se ova tela nalaze ovde 3 godine, da vidimo da oni prvo znaju da su njihova deca tu, da pozovite, da obavite sa njima razgovor kroz izjavu. Tužioc kaže, nema potrebe. To je bio zamenik višeg tužioca. Živan se zove, neću prezime. I onda kad je to bilo, molim, nećete pozovete majke da uzmete od njih izjavu, da vidimo pravu istinu u vezi tih beba koje se vode njihovo imena. To što donesite vi nama dokumentaciju ne znači ništa. A u toj dokumentaciji da li je pisalo da su to mrtvorođene bebe? Ne, nisu sve mrtvorođene. Ima tu i živorođene bebe. Iz ove priče 13 beba, ni dan danas imamo izričit zahtjev za DNK analizu za jednu od tih kesa sa roditeljima. Ni dan danas tužilaštvo neće da odgovori. Od 2019. I sad zato sam ja kivan na pojedince koji vode to. To jeste strašno što kažete. Služite sad, Kristina. Ne, pa ja vam upravo kažem, pustite me ljudi, mi kao članovi državne komisije, uz podršku pojedinaca, opet kažem, mi imamo dole malo pri dnu sistema u dubokoj državi veliki problem, ogromnih problema. Neko ne dozvoljava da se sazna istina. Ko? Pa mi kažemo, to se zove duboka država, pojedinci koji su u nekim možda privatnim aranžmanima, dilovima i lancima, kao prodaj dece. Mi imamo sad po centrima, to ću vam kažem posle, pred kraj, ako bude moglo. Apropo ovog priloga. I mi i dan danas imamo tu problem da viši tužioc naredi posle naše krivične prijave, insistiranje puštanja u medija, insistiranje da se radi istraga drugog zamrzivača. Ovaj je popisan. On zabranjivo je mene ulaz u više tužilaštvo. Pa smo morali da potrebljavamo policiju. Pazite, tužioc. Imaš član si državne komisije, imaš ovlašćenja. Hvala Bogu, u ovoj drugoj komisiji imamo ovlašćenja da svi mora da nam se stave na raspolaganje. I tužioci, i sudije, i policija. Sa nekima sarađujemo fantastično, sa nekima fantastično sarađujemo, ali tamo gde osjetimo otpor, znamo da nešto nije u redu. Pa što ne tražite da se promeni nadležnost, delegaciju nadležnosti? Hoćemo, Kristina. Mnogo je povezano. Mislim, iskreno, ja evo kažem, meni isto to od 2019. Znači, ipak su ta tela nađena. Ne. To ne može da... To nije bilo mnogo davno. Imamo porodicu Dijanu i Marka Mić iz Kraljeva. Izričit zahtjev za DNK. Dijana je rodila živo dete. Izašao je direktor opšte bolnice tamo i dao izjave za medije. To su mrtvo rođena deca. Apropo, to ali šta će tu toliko godina? Bravo, nije, isto naše pitanje. Ja uopšte ne postavljam pitanje čija puna istraga, nego šta će tu ono što smo mi stvorili osnovnu sumnju, da je to štek. Štek. Zašta? Eventualno poturanje kad neko insistira da preuzme dete. Ako vi možete da kažete, ako da izjavu jedna majka od tih 13 i kaže, mene su rekli, ja sam to sve s medijima radio, konferenciju za štampu sa njima, mene su rekli se sahrane moje bebu u Gornjem Milanovcu. Jedna kaže da sahranit će u Kragujevcu, jer tada stvarno nije moglo Kraljevo da sahranimo. Čekaj, ti nisi to sahranio, nisi obavestio roditelje, a lagao si ga i tražio si od njega tu bebu dostavi tu. Ubeđivali su ih, razumete? To je ozbiljno. Kako, to je preozbiljno. Nisam ja trebe imao policijsku zaštitu. Mislim da ne komplikujemo mnogo, imaće prilike da drugi put pričamo. Ali bih hteo, Blažo, apropo tvoje priče. Mi kao članovi državne komisije radili smo besplatno. Ogromne rezultate. Preskočili smo da kažemo na Mlađinom slučaju. Mi imamo upisano Mlađino prebivalište 3 dana po rođenju. Pazite, Mlađa je rođen 3. marta 81. 6. marta, proverite, je upisan u prebivalište MUP, a donet je u junu
ili junu ili julu. Znači, tamo na adresu da im je upisano prebivalište trećeg. Tipovana priča. Da tu skratim. Dalje. Groblje ste pomenuli malo pre sahranjivanje, što je se javila ova žena. Ali tu je pomoglo sve to što je njegova majka, majka koja ga usvojila, bila iskrena i žela da pomogu. Bravo, žena koja si ipak, znači ništa drugo sem volala. Mi smo našli još i mi kao članovi državne komisije. Čim je na taj način sve iskreno govorila i pomagala u sve. Kristina, imamo u porodicu Stanković u Prokuplju. Oni su tvrdili da su njihovu bebu sahranili u krugu bolnice u Prokuplju. I mi idemo na istragu. Pazite, daju lekari zvanične izjave u istrazi u višem tužilaštvu u Prokuplju da su bebe sahranjivane tamo. I mi, okej, jel ti to tvrdiš? Idemo, pokažite nam groblje novorođenčadi. Ono što ste pričali malo pre, Blažo. Znači, apsolutno saglasan. Da li bolnice ima dozvole da sahranjuje u krugu bolnice? Drugo, zakon o grobljima. Dajte forenzičare da nađemo jednu kost od te bebe. Nećemo da dozvolimo da to na tome ostane. Imamo ženu u Kruševcu, idem s teme na temu, Dušicu Lazić, koja je gledala prvi prilog što ste imali, to je doktor Pavićevi Šakula. Znači, o njemu se radi. Dušica Lazić je svedočila javno u ovom studiju u jutarnjem programu sa mnom zajedno kako je nju doktor Pavićević vezivao, bio i ujutru ona je gledala u noć otmicu sobstvene bebe kroz prozor, išla pušila kad se porodila i gledala kad je doktorka izvesna Slavica, neću prezime, iznela bebu u pola dva u noć. Koja bolnica? Kruševac isto, Kruševac je ozloglašen. Gledali da li je ona ikada uspjela da pronađe svoju bebu? Ne, mi radimo istragu. Radimo to dete, imamo jednu sumnju u selu uz Požarevac. Koliko je teško, koliko je lutanje? To su napori. Ja to ne mogu da vam objasnim. Pazite, kad imate roditelje koji su to prihvatili dete i prave se da je njihovo. Svaki slučaj, ono gde su zatajili institucije tada generalno, jer u sistemu, kažem opet, duboka država je to kočila. Posle ovog sastanka kod predsjednika Vučića, mislim da će se ogromne pomaci se desiti u delu istraga, ovo što smo mi i planirali i predočili, ono kako mi vidimo, a mislim da si Blaža kao stari iskusan profesionalac slaže, izdvojiti posebne ljude iz MUP-a koji će raditi samo ovu temu, ovo je najbolnija tema u društvu. Jest, slažem. Znači, da se sprovede jedna poštena, objektivna istraga, ljudi, to je pravi put, da saznamo gde su deca. Ne kažemo mi da su svi prijavljeni slučajevi sve oteta deca. Ali samo da vidimo čije je stvarno umrlo, a čije je oteto i gde je to završilo. Ali koliko je teško pronaći, ako vi utvrdite, jeste, vaše dete je živo. Imaćete možda Milanku za sljedeću emisiju, kako sam ja čuo. A šta ako su deca u inostranstvu? Slušajte. Koliko tu teško možemo doći? Da imamo sada slučaj, da imamo problem. Mi imamo rešen slučaj Milankinog brata. Rešen. Imamo lice koje je tu životcu dato, ime, prezime. Mi odradili istragu. Radi se o Milanke, Momčilović bratu. I Milanke i sin i brat u priči. I dali smo ime i prezime. To su jedan od tri dečaka koji je rođen kad je se porodila njegova majka. Jedan nam je prihvatio i uradili smo DNK, nije. Samo da tražimo proveru. Ja sam ga iz ovog studija molio, tada je Marić vodio i Katarina. Srećom, samo sam molio čoveka da nam pomogne da proverimo. Nisam rekao ni jesi ni nisi. Znači da molim, pustili smo tada njegovu sliku. Čovjek tužio mene, nije tužio ni Happy televiziju, tužio mene, naravno odbacio osnovni svoj, prvi osnovni ovdje odbacio, jer nema elemenata. Ako ti pozivate da neko pomogne u rešavanju nekog zločina, slažete se, Kristina, vi ne pravite nikakvo krivično delo. Ne, ali nemojte da koristite imena, zakon, iako nije krivično delo, može biti osnov za neki drugi postup. Dobro, okej je to. Znači imamo to rešeno. Imamo ovih 28 dosija, kad smo radili njegov slučaj. Mi imamo sad ovdje, da ne oduzimamo vreme, mi imamo ovdje uverenja da osim Mlađinog, za period 75-86, delovi službe, pojedinci sklanjaju, što kažem sklanjaju, bio si prisutan ja, ti, Milanka, Ljilja iz Kanade i policajac koji je bio moj zaštit. Decidno sve su preturili u Centru za socijalni rad u Aleksincu. Ne postoje dosijeji. I tražimo da izdavanje uverenja. I mi ta uverenja imamo. Znači, ni Mlađino dosije ne postoji, ni još 28 usvojenika. Od tih 28, otprilike trećinu, mi sumnjamo da su slično ili isto otimana deca i usvajena preko tih centara. Usvajena preko tih centara, kao mlađa. Centri za socijalni rad su tu negde odigrali značajnu. Mora da se istraže. Mora da se istraže, zato što mlađi slučaj, mi smo posle rešenog slučaja podneli sa Milenom Janković, udruženje koje vodi Milena Janković i mi, zajednički smo podneli jedan zahtev da se poništi Centru za socijalni rad Aleksinac njegovo usvojenje. Jer je nezakonito. Dokazali smo da apsolutno
ono sve što se vodi kroz dosije nije tačno. Tako je. I da se poništi. Znate koji je odgovor? Oni se izuzimaju, nisu nadležni za to. A doneli su rješenje, nadležni su bili, da doneli su rješenje o usvajanju, ali nisu nadležni da to isto rješenje ponište. To su ti problemi koje treba rešiti. Blažo, razumeš? Gospodin Blažo, ja bih sad vas pitam samo. Ja bih smo izbjegli te zamke. Ovdje smo na... I kad si kažem, centara, molim te. Jeste. Još jednu stvar. Sad ćemo da se vratimo, ali hoću samo da pitam koliko je teško, kažem ovako, srpske bebe su na ceni. Čuli smo to mnogo puta. I vidjeli smo dosta primjera gdje su naše bebe prodavane u inostranstvu. Koliko je to teško dokazati i koliko, da li imamo jedan slučaj gdje smo pronašli srpsko dete koje... Vratili smo jedno dete pre neki dan, zahvaljujući vrhu države. Sad se slušajte, iz Palanke. Prvo da, prvo moramo ovo da kažemo, moramo da pravimo veliku razliku između bebe i dete. Tako je. Govorimo o bebama, kradenim bebama. Moj sagovornik najbolje znati. Znači, ako mešamo to dete i bebe, to nije dete, već koji... Ne, ja govorim o bebama. Ovdje govorimo sve vrijeme o bebama. Tako je. Trgovina bebama je nešto drugo. Tako je. Ja samo hoću da kažem sagovorniku Pavlović, ako sam dobro zapamtio, da neću ja tebi slavu da uzmem. Ne, slavu neću da ti... Samo hoću da ti kažem. Da krenemo jednom od reda, da ljudi ovdje znaju. Znači, konstatovali smo ovdje u prvom satu, dva ovdje, da se radi o vrlo siromašnim majkama koje su na taj način ukradene ovdje. Moja sagovornica je govorila tehniku svega. Dakle. A šta je najskuplje? Advokatske usluge. Moramo da nađemo advokate koji će besplatno raditi za ovu vašu stvar, gospodine Pavloviću, da bi vama bilo lakše. Jel' tako? Vi sve vrijeme se ovdje predstavljate i kao tužitelj i kao advokat, jer izgleda nemate pomoć pravnu. Imaju oni tim, odlično. Imaju tim. Ako imate pravnu, nijednom do sada niste rekli, ljudi, javljajte se, imate besplatne advokatske usluge. Neće advokati da rade javno, oni kažu... Opet sada, imamo pa sad nemamo. Zato što nam je nešto nije. Izvinjam se, imamo nekog na vezi da čujemo... Ali imam ja reč. Naravno, da čujemo. Izvolite, u programu ste, slušamo vas. Neko nije bio dovoljno strpljiv, izgleda. Ništa, možete odmah da nastavite. Mi smo, kao državna komisija za istrage, tražili i dobili tabelu svih usvojenika. E sad dozvoli, babo, to je pitanje ovo što je postavljeno. Znači, mi smo dobili od Vlade Republike Srbije, direktno ministarka potpisala, i hvala, naravno, i od 54. godine svi centri u Srbiji imamo domaća i inostrana usvajanja. I znate šta je ovdje nezakonito? To je rađeno za vreme SFRJ na koje sam i ovdje, svi. Pisali su i naslovne strane su bile i Večernjih novosti i drugih dnevnih listova. Mi imamo inostrana 388 dece završilo inostranstvu. Od koje godine? Znači usvojena, jel tako? Do 85. 388 nezakonito. Što može da se kaže da je ta deca prodata. Tako je. Dakle, imamo sada primjer. Centar za socijalni rad, imamo Jagodinu. Jave nam se ljudi, kad su čuli, ja sam bio gostov na drugim medijima, i bilo je ova... Novosti su pisale o ovome, kad smo dobili u tabelu, mi smo obnarodovali da bi se ljudi javili, svi koji traže da pomognemo svima, o to je zato dato i zato pomaže država i vrh države. I tražene podatke, samo treba znati šta tražiti. I dolazimo do Jagodine. U Jagodini imamo prikazanu u tabeli šta je uradilo Ministarstvo za brigu o porodici, naredilo centrima da dostave specifikaciju svih tih usvojenja. I dobili smo tu zbirnu tabelu. Jagodina nama prikazuje jedno dete za Francusku i tri za Sloveniju, za inostrano usvajanje je zanimalo. A mi dobijamo dva usvajanja za Švedsku, direktno od usvojenika, koji su usvojeni u Svetozarevu, gdje je MUP tada, 72. godine prošlog veka, sačinjavao lažne pasoše, lažnu dokumentaciju. Sve imamo. Odlazimo u centar sa ovlašćenjima. Direktorka centra, Biserka Jakovljević, ne želi da razgovara. Opet vi imena, molim vas, nemojte. Ne, ne, kažem... Dobro, to je javno, ko je direktorka centra. Pazite, ja pričam o institucijama, nosioci funkcije u institucijama. Imamo pravo da ih pomenemo. Znači, mi smo dobili rampu. Mi ovdje imamo tabelu lažnu. Ona ne želi, ja sam morao da je prijavim MUP-u, krivičnu prijavu, da je podnesem. Što govorim? Svako ko ne bude želeo da sarađuje i nadam se da će tužioci raditi svoj posao sa policijom odlično, ali zna se policija dokle može. Takvi problemi. Onda imamo, javljaju se, dok vodimo istrage, javljaju se deca
odnosno roditelji kojima centri sada uzimaju djecu odraslo, što ćemo pričati blaža. Evo sad smo reagovali i hvala Bogu, našom brzom intervencijom i reakcijom uspjeli smo da vratimo dete jednog malog Vasilija iz Italije i Centra za socijalni rad. Imate na moje Facebook liniji, majka, kad smo reagovali. Pazite, vodi, hranite... To su jako bitni primjeri i to mi je naravno, značno da pomenete. Naravno, ja hoću to da kažem. Majka, Centra za socijalni rad uzeo dete. I reaguje, obaveštava je samo hranitelj otišao dete u Italiju, zove telefonom, oni neće da komuniciraju pismeno. Samo ćemo brzo, pošto se ovdje radi ipak o deci, znači tako, da napravimo razliku bebi i deci. Ljudi, nemojte da komunicirate i vi koji gledate, znači obraćam se gledalcima, ništa sa centrima nausmeno, samo tražite pismeno, da se slažeš, Kristina. Ne samo sa centrima, nego sa svim, nego sa svim institucijama. Mi ćemo sad samo kratko da pogledamo. Osim dece, znate ko je još na udaru, Blažo? Stari i nemoćni. Ja imam u centru u Mladenovcu, gdje oteli su čovjeku ženu, babu. Oteli su ovi iz centra sa sinovima, djeda radi u Njemačkoj. I sad tu imamo, centar učestvuje u montaži, šalju ih u starački dom. Da vam sve kažem, ljudi, kakvi su problemi. Jer mi smo nezaobilazni na terenu. Ljudi plaču, zovu nas da pomognemo. I pomažemo i kao udruženje takvim ljudima. Kad sinovi tipuju oca, zbog imovine, oni baba imaju 2100 evra penziju. E sad, gospodine Pavlović, nećemo baš od beba do baba, ali... Moramo. Stari nemoćni su to, pripadaju toj kategoriji. Ali ajde da se vratimo ipak ovdje, mislim da ćemo napraviti emisiju jednu i za starije. Slažem se, u tom smislu, tako je. A sada pogledamo kolika je cena ukradenih beba. Treba ga policija pozove. Evo, vidjeli smo. Odmah da ga pozove policija i da kaže kom je to 17.000 njegovo dete što je koštalo. Ovaj čovjek je prikupio informacije po Facebooku, registruo fiktivno udruženje, napravio preuzeće. On je se oženio sa ove Ljilje, mam majke. On je vodio slučajni sopstvene tašte. Znači, taj čovjek duguje državi poreza. Osnovali su mu pojedinci. Mi to ne znamo. Pazite ovako. Samo malo. Vidite, mi smo njega... Što ste ga pustili? Evo zašto smo ga, sad ću vam reći. Pustili smo ga... Konačno odgovoriti. Samo jedno. Ja moram samo da... Izvinjam se. Vidite ovako. Znači, mi ovdje ne možemo nikoga da okrivimo ni za šta. Možemo... Šta sam okrivio? Znači, vi ste rekli, on je to, to, to. Nas to ovdje ne zanima. Vi to možete da podnesete. Dugo je državi poreza na osnovanište, ali imam ja srpske bebe najskuplje i najkvalitetnije, ako možemo ali tako ne, da kažem. Ne da se pozivate na njega kao izvor. Imamo mnogo drugih izvora. Ostavite, molim vas, izvore mi biramo po sopstvenim kriterijumima. Gospodin Blažo, molim vas. Da li su ili jesu, da li je i da li je to nešto što, gde smo mi izuzet slučaj, to sam tela da vas pitam. Drugačije ovog, drugačije onom, to je sada za mene sasvim drugo pitanje. Ja želim samo da odgovorim na vaše prvo pitanje. Da li se to može dokazati? Jednostavno, nemoguće se dokazati zato što je majka učestvovala u tom krivičnom delu, prodala je tu decu. Ne postoji da će ona ikad to priznati, niti onaj koji je kupio to dete su učestvovali zajedno u tom krivičnom delu. Dobro, sad opet govorimo o deci. Znači, ali ne, govorim o bebama. A kada je majka prodala bebu svoju? To, uglavnom, pazite, tržišna vrednost, sad moram ja da govorim kao ekonomista, što je meni jako teško da pričam. Ja sam ja otac, kako god ja sam otac. Tako je. Ako govorimo, na tržištu je najskuplja beba, pogotovo još koja doji. Jer ta beba, ne zna, ona nema reakcije, ona samo gleda da će da bude nadojena majka i posle vremenom ona je praktično ista. A da li smo mi u Srbiji, da kažem, specifičan primjer? Ili ima toga i u okruženju i u svijetu celom? Sada je to malo, opet je bogatima ostavljena situacija da postoje neke surogat majke gde će da rađaju. To je druga tema. Mi se opet ovdje vraćamo na... Ali vam govorim, šta god da se izdešava, to je i nemoguće u tojim slučajima dokazati. Opet vam kažem, to je najskuplje bebe, pa jednu godinu, dve, već treću godinu ide u centar za socijalni rad, jer to je već dete malo, gde socijalni radnici procenjuju da li je ta majka i ti roditelji, da li mogu da se pravilno staraju o toj deci. I onda tu decu oduzimaju i daju se u starateljske porodice. Ali oni, ta deca, samo još jednu stvar. Ako pričamo oko toga, vi mi postavljate pitanje, ja odgovaram. E, ta starateljska, ti staratelji, roditelji, uglavnom imamo onu ženu čuvenu što je imala
50 dece koji su dolazili kod nje. Uglavnom, oni saopštavaju, kad su deca već svesna svega, saopštavaju ko su biološki roditelji njihovi. Ali, vrlo oprezno prilaze takoj stvari. Ja sam svestan, moj brat je u takoj bio situaciji i interpretaciji kaže da ne bilo nabiranim rečima, kaže, ne govori da je majka nemoguće i tako dalje, otac alkoholičar, majka narkoman i tako. A vidite, imali smo tu film Otac. Mislim da je, on je rađen po istinitom scenariju, ako pričamo o tome. Tako je. To je jedna malo druga tema od ove o kojoj govorimo, ali opet jako značajna za javnost. Sve se oslanjaju teme. U suštini, kad pričamo o nekim stvarima, oslanjaju se jedna na drugoj. Bar malo dodiruju bilo šta da pričam. Koliko, evo po vama, koliko moramo da budemo oprezni u tim situacijama? Ja sam krajnje oprezan. Mene nijednom niste opomenuli koliko ste mogu sagovornika. Ne u tom smislu. Nego govorim o roditeljima dece. Dakle, o roditeljima koji su prosto slabijeg imovinskog statusa, koji možda imaju neke poteškoće u komunikaciji, ako je jedan roditelj možda alkoholičar i tako dalje, koliko prosto oni su na udaru da bi se dale hraniteljskim porodicama ta deca i kako možemo da nekako napravimo da društvo funkcioniše malo bolje, jer zaista ovaj primjer, film Otac je veoma težak i koga ga je gledao, ja mislim da je pustio suzu. On ima adekvatnu pravnu pomoć. Prvo nije mogao verovati da je priušti po svoj prilici. Pa već i na ljudi ne može. Ja nisam gledala film, ali sam, znam tog čoveka. Da, poznajem lično. Tako je, on je štrajkovao. Da, on je štrajkovao. Znači, poznajemo lično čoveka. Dobro, ali u svakom slučaju, znači, pravna pomoć i adekvatna pravna pomoć je nužna. Tako je. Bez daljnjeg. Košta, znači advokati, nama zakon propisuje cenu našeg posla, postoji mogućnost da se brani pro bono, ali takvi ljudi moraju da prođu određenu proceduru. Košta, ali sve košta. Košta i stan, košta i hrana, košta i cipele, košta i garderoba i sve. Ljudima stvarno, onako potpuno iskreno i otvoreno, advokati u nekom momentu budu skupi, a posle im svaki rezultat i svaka šteta bude daleko skuplja nego da su platili ono što je trebalo. A uvek mi izlazimo u susret, pogotovo kad su takve situacije. Imamo još jedan prilog, jednu anketu ćemo sada pogledamo, pa ćemo malo da prokomentarišemo i to što ćemo čuti na toj anketi. Da li ste čuli za slučaj ukradenih beba koji se pre 30 godina dešava u Srbiji? Čuli smo. Kako? Da li znate neko kome se to desilo i kakve su vaše reakcije? Pa ne znam, ta situacija je stvarno, ja to ne mogu da opišem. Ja nisam ovdje živjela i ne znam ništa. Ne mogu da zamislim takvu reakciju, stvarno, imam decu i to je strašno, stvarno. Ne znam nikog. Ne poznajem nikog. Prvi put čujem, stvarno. Kako komentarišete slučajeve krađe beba? Nikako. A da li poznajete neko kome se to desilo? Ne. Šta ima to da komentariš? Da nešto nije dobro? Niti to ne treba se raditi. Pa ne znam, to je nešto nenormalno za mene. Da li poznajete nekog kome se to desilo? Pa ima jedan primjer u Supnju, ne bih sada pominjao koja to. To je imao jedno 5-6 godina koje mi više. Ali to je beba nestala u porodilištu. Je li rešen taj slučaj? Nije, nikad to nije rešen. Pa ne znam da li je to baš tako kako se predstavlja u javnosti. Moguće da je bio pojedini slučaj, ali nisam sigurna da je baš to u toj meri bilo takih krađa. Profesor Mlađo, vas smo malo zaboravili. Malo smo vas ispustili, ali sad ćemo da vas ponovo prihvatimo. Da li ste vi aktivni u ovom udruženju? Da li pomažete? Da li znate neki slučaj sličan vašem? Ja bih stvarno rekao da je vaš slučaj završen happy endom. Dve porodice, dve majke, što kaže ga sam laža. Vi ste svoj na svom. Imate li nekog kome ste vi pomogli da nađe svoju porodicu? Ne. Nemrika. Videli ste anketu da ljudi su čuli, neko je čuo, neko nije čuo, neko veruje, neko ne veruje. Ja bih sad samo pitao vas, gospodine Radiša, pričali ste
dubokoj državi, nažalost, to ne možemo, nema vremena da raščistimo šta je to duboka država, ali ja mislim, ako išta ovde postoji kao motiv, to može samo da bude materijalna korist neka. Neki novac, neki ne znam šta. Materijalno nešto, tako je. Neki interes je u pitanju. Interes je gotovo uvek materijalni. Ali recimo Ujak mlađi nije imao materijalni interes. Tako je. Na koga mislite? Ne Ujak. Stric. On je samo teo da učini bratu i znaj. Slušajte, ali znaš šta se desilo kad smo rešili slučaj? To nismo završili. Kaži, strina se posvađala sa ovom ženom što je usvojila, sa tobom, kaži mlađo slobodno ja. Znači, prekinuti su odnosi. Kad smo mi krenuli ja, na tada da iznosimo. A da li je strina znala? Pa očigledno je. A naravno da je znala. Šta ti je rekla strina? Ko je tebe rodio? Šta ti je rekla strina? Cijenka. Da je rodila Romkinja, upravo je ona rekla njemu to. Znači, strina je umešana. Ali znate, je radila strina na ličnim kartama. To je, da kažemo, lažna strina, ajde da kažemo tako. Ne, slušajte, strina tamo gde je otišao. On je poštovao, kad smo sve to razmotali, šteta je što njegov otac, koji ga usvoji, opet kažem, na papiru otac, koji se vodi, i šteta je što Centar za socijalni rad neće da poništi rešenje o usvajanju. Mi imamo tu neku proceduru koju bi trebali da obavimo, nego svi se sad beže. Čak si sud u Kruševcu, pobeden je jedan postupak pred sudom u Kruševcu na njegovom slučaju. Tužili su otac i majka, sada državu. Kroz taj postupak, i ja sam tu zastupnik s Milenom Janković, mi smo Milenu pozvali, pošto je Milena jedina udruženje Nestale bebe Beograda, od pet udruženja, jedino podržalo udruženje za istinu i pravdu o bebama kad smo rešili slučaj. Do današnjeg dana, od 2021. Zato ja pitam šta rade ovi drugi, ne im je jasno. Mlađi slučaj, kao jedini rešen, dokazan, ni jedno udruženje nije podržalo. Vaši gosti iz priloga, malo pa što ste pustali, nikada. Ovde se gostovalo i pričalo. Ja bih samo, izvinite, pošto imamo još samo otprilike minut, ja bih htjela da svako da neku završnu reč na ovu temu, neki apel, ako može, gospodin Blažo. Pošto sam sad ja preuzeo ću jednu tu reč, da verujem. Ali 30 sekundi i manje. 30, naravno. Verujem sastanku koji je održan u predsjedništvu Srbije i koristim Mlađu kao svedoka tog sastanka u predsjedništvu Srbije, predsjednik Vučić, Bratislav Gašić, bio je tada sa Brkićom, državnim sekretarom, bio je Maja Popović, ministarka pravde i ovi zdravlja, da će sve ono što je predloženo i što se razrađuje biti realizovano i da ćemo roditeljima i porodicama konačno... Da se nadoveže na ovo, znači moj poziv je opet da svi koji nešto znaju ili su nešto čuli, da se jave ili u druženju, odnosno u državnoj komisiji ili tužilaštvu. A svakako smatram da uvek moramo biti oprezni. Ja nema šta da kažem, ja bih predložio Mlađi da on napravi svadbu sa dve majke i da mi dođemo svi... Ali već je oženjen. Nema veze sa dve majke. Moramo se odjaviti. Dragi gledalci i još draže gledateljke, nadam se da ste bili... Sledi Telemaster uz našu Milicu Simović. I nastavite da budete uz tebe happy. Bićete dragi gost, možda.